počeli smo streamić. Kaže mu Marko, Olivere, si da mi je 200 evra za golfa. Čuti, čuti. I jebem ti državu. Šta radimo, Markoviću? Pa isto ono. Dala ono žetvu jebenu. I ja. Ja ba, ja. Evo nam Garambo sad u transportu. Sviđaš da ulaziš ti u farming ili ne? Doću, doću. Igra Call of Duty čovjek. Izdajnik bre. Klasičan izdajnik. Ne bi ja rekao. A to sad neću ništa da kažem. Nemoj ti ništa da govoriš, izdajnik si čao. Neću ja to ništa, ja sad to neću komentarisao. Ko je džabe, izdajnik? Džabe gledaš Markoviću i zveckaš tom kutijom prazno je, ne ja pojeo si. Ima još. A bote država. Imam cijelu novu, ne boj se. Gleda ko Husky onu kutijicu, da li ima nešto ili nema. Ba te država. Ima nova. Prekini da bacaš tučini u praznu kao Berendina sposobi, šta radiš to? U kafani rađaju se sve ljubavi nove. Nemam pojma, Miroslave. Ne nestaju kad iz njih ne ostaće tragovi. Ako nestaju tragove, moraš da... Probaj da resetuješ... Moraju da nestane kad valja, čoveče, sta, ne. Šta lupaš ti? Pitaj Sulju kad Miroslave. Valja, kad stanu tragove. Miroslave! Nemoj ti je slušati one priče, znači slušaj. To je klasičan bug koji se dešava u igri, znači uzmi, obriši igricu pa instaliraj ponovo. Uzmi ti prvo prijatelju, premotaj vreme malo, da vidiš da kad iznikne će ti biti tragovi. Valjak ostavlja svoju teksturu, samo tude su tragovi nije posebno. Ne slušaj ih šta pričaju, Miroslave, lažu te. Znači, obriši igricu, instaliraj ponovo. Nemoj to da radiš. Kad uradiš to, onda shader cache obriši. Izbaci modove iz My Documentsa, ubaci ih ponovo. Namaži paštetu, jednu na glavu i trči u zgade i ostavi me na miru. Ne, ozbiljno Mirosta, ne zemam, znači obriši igricu i instaliraj ponovo. Uzmi tu kuticu od bubona, baci na levu stranu, ako padne na desnu, zove hitnu pomoć. Da. Znači, uzmi to. Halo, zovem za zdravlje. Kaže, da umirem, hvala lorde. Da, da, istina, istina, tako bilo. Milan Tarot najveći. Nikad nećeš naći, tako to. Skinite se u gaći i obucite kišnu kabanicu. Trčite u krug oko stola u sobi i vičite, Sotono, izađi iz mene. Opa. Miroslave, samo ti povalje, izmotaj vreme i to će sve da ti nikne i ne sekiraj se. Znači, Miroslave, obriši igricu. Instaliraj je ponovo. Nemoj jebote država. Da, ne, dobro kaže Mare. To je debel bug, brate. I shader cache obriši iz My Documents, My Games, pa nađeš shader cache, obrišiš njega. Privatnu tužbu s tim. Izbaciš, da. Izbaciš modove, ubaciš modove nazad. Ali pre toga prekrasti modove tri puta. Miroslav, jel imaš original igru ili krekovanu, to mi reci. Zamoli dragog Allaha i Boga i sve redom da ti pomogne da vratiš vodove. A možda je nešto i u modovima, možda bi trebao ponovno modove. Pa nije. Sačekaj sudo. Original, jel na Steamu Miroslave? Ili gde?
Druže, ali si ti izlozio čoveka, ja ne veram. Baš izlozio, šta lupaš, druže? Ne lupaj, gluposti. To treba da uradi, pa ja sam imao isti problem. Ma kakav problem, ne lupaj, pa i mi kad povaljamo nestanu tragovi, pa nikad. Ko kaže to? Šta pričaš ti? Ja kažem, valjamo to, nijedno, nije tačno. Nije tačno, nije tačno. Pa jebo te država, pa nisi ti valio, ja sam. Nije tačno, ne laži, vade. Jebo te sum. Na Steam, Miroslave, evo, okej. Znači imaš, kad reinstaliraš igricu, onda uđeš, opa, vidi ovo. Onda uđeš u Steam, imaš onaj... Imaš onaj shared, verify integrity of local files, tako piše. I to, nek ti verifikuje sve ponovo. I onda probaj, ako ne budeš uspio, onda moraš da obrišiš modove sve. I tamo na valetu uplati Steam jedno 100 evra po časti i bez veze, onako. Mada može i tebe da pošli s tim. Hvala Lorde, brate, hvala. Gde je izložio čoveka za sve pare? Ja sam izložio šta lupaš ti, druže. Druže, mi kad valjamo, pa pogledaj naše tragove. Pa nije, druže, to je od setve, ne priče. Isto ih valjak poklopi, samo kad niknu. Bože, bože, šta priča ovaj Andrić, brate. Jebote država, pa valjak poništava tragove, jebote država. Gde to, u sedamnestici? Rambo, idi u šomp, rentaj mi jednu sjelicu, on pokaže. Znači Miroslav, uradi to što sam ti rekao i vidjet ćeš rezultate. Ne boj se, druže, veruj ti meni, slušaj ovog Andrića, druže. Svrati do hrama Svetog Save, upali sveću gore, za žive dole za mrtve. Suza sliva. Auto čini do sebe. I to se valja. Neka spava, neka spava. Pošalji s tim u adresu tamo, slatku vodu. Znači tako uradi Miroslav. Gle, Oliver igra Euro Trucka, mogu? Svarno igra Euro Trucka? Dva. Zove ga Markoviću. Zvao sam Gneves. Još je razumeo Miroslava. Brate, javi rezultate. Slušaš ti, Andrić. Bo te držao. Okej, Miroslave, okej. Ali ne zagriza. Znači Oliver igra Euro Truck, e dobro. E, samo nek mi dođe do servera, e. Nadrljuje. Olivera? Nadrljuje. U tebi sam skitnica i samac. Gdje si Revko? Evo, druže. Jebem li ti mamu? Brš! Pozdrav Josipe, čao čao, fala suljo. Skitnica i samac.
Zašto ti, Andriću, širi dezinformacije po serveru? Molim. Zašto širi dezinformacije? Kakve dezinformacije? Za to valjanje. A čuti, gdje nisi valja kako životno pričaš, čuti. Ne javlja se Oliver. Kako je to pitanje, Josipe? Naravno. Ka, u kom smislu, Josipe, ne znam. E, moj Refko, smislio se dođe, brat. Pozdrav Antonio, čao brate, kako je brate? E, ovo je Nenad Andrić, brate mili. Gde ideš, u Šimanovce? Ko? Ti. Ne bre, u Makiš. Nije ja isto, da se Andrić ponaša, tako je bilo. Ta kaže kum, jel kupio S? Nije. Za ono novo što je naručio. GLS i E, šta? Nije još ništa odlučio po tom pitanju. Utorak ide. Raž, Josip. Al tako, Andrić? Kakav raž, ova ti je bota. Šta je ova tu? Ova, zob. Zob? Zob. Zobamo zob, Josipe. Za njička malog. Ne mogu da verujem, e, najbolji sam s ovom puškom, oh te jebo, e, a pojma, a pušk. Puni nam boba kamiona, slobodno. Kuči se. Kao ja nemam tu pušku, brat. A ne, to ona, ona, zašto su ova dva, dvojica igrali? Znaš, Mara? Ali nemam je, ni ja. Koja, šta igra tu? Vargan, Vangar. Ma, Vangar. Vangar, da, brat. Koja puška? A, ona, kao što je u Advance bila BAL 27, to je taj isti kurac puška. Rešeta ubi, brate. Ja, da je ključa malo sutra, brat. A druže, ja se ne od prvog levela. Pa, da li moraš da otlučaš? Pa dobro, bila mi je otlučena, da. Ćao Miloše, ćao Sremčeviću, ćao braćo moja, šta imao? Ne verujte ovome što valja. Sve živo. Eš, 13. level, druže, u prvom krugu. Brate, napustiću farm i doću na kolo odbiti, ne nerviram. Zašto? Rekao sam ti da me ne sekiraš. Ja, pote, ubi Boga, e. Boga ubi, samo kad je malo odbiti. A odbiti. Još ja da, da mogu. Marković, koliko imaš? 47. Nemoj sledi, ja, mamu. Ajde, izaću da gore, lagano. Napijem se, probam. Gonzales, prijatelju, ne znam koju bi, recimo. Sedam kilova sa njom, druže. Moš prestati? Ne. Šta što? I pobjeda. Oh, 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 oh. Najviše imam kilova.
Ja kad sam došao ti si bio treći, četvrti ili peti. Pa naravno je. Kad ti uključiš ono magično dugme drugo. Da, da. Dva meča odigrao, treći meč 47 kilova, važi. Pa to, to moja posla se niš. Znam ja, bola to, znam ja. Neka vi titite, ja ne, ja igram po sebi. Napijeni leka, opa. Ja moram da pijem, da pijem. Evo, dobre pesme. Moj refko. Sutra bi trebao da si prva, ali tako si niš? Ujutro, da, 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 da. Znači tu si popodne, dobro. Ne znam se, Gonzales, vidjet ćemo, brate. Pa ne dođe do neke promjene, ja je. Dobro, to može. To može. Ovde, brate, dva kruga, ko ništa. Vidjet ćemo, Gonzales, bit će. Oj, Miloše, pa... Zar sumnjaš, brate? Malo napred idi. Malo napred, dobro je. Još napred. Još napred, dobro je. Malo priđi bliže samo. A puna je, jel? Čekaj. Ne, za sad. Še mora dođeš ako ćeš. Pa dobro je, ako vas nema... Pa Gonzales, popodne ćemo. 4-5. Za sad nas ima za ovo. Mislim ima, sad znači ima, ima. A Miloše. Bolje je nego ovako. Sremčević, da, da. Ceo album je strava. Jebem li ti mamu? Aaaa, što skurac? Opa, izvinjam se, ej. Neću više pričat. Sremčević, misliš? E, moj brate. Gdje prvim li gled dvojica? Govna! Ubi Boga oca ovako. Sio Rambo, kako to ide? Posao, ha? Sio. Odem tamo kod ovog izroda da vidim što radi.
Pa evo ti kurac. Refko, pa ne smijem da ti otkrivam tajnu. Ne smijem da ti kažem da ti otkrijem ništa, brate. Neće ti biti dobro, a ni meni. Bolje da ne govorim ništa. Nije tajna, Refko, ne krijem ja to ništa. Pozdrav Neco, ćao brate. Ćao Ilija, evo druže, borba nekako, borimo se, ide. Tu i tamo. Stiže brate Refko nova i devetka. I stiže 64 giga DDR5 i stiže novi M2 i tako svašta. Molitva je... Gdje si Anto? Ćao brate, evo. Borimo se. Idi kod Endrika. Dobro, imam ja. Pa ništa, Refko, dok ne izađe 40 serija, pa onda da sad ostaje ova, da. Pa kad ide 4 serije, vidimo koliko košta, ako je mnogo skupo, onda ćemo da čekamo, tako. Neko, Rambo, ja sam na 20%. Ništa, sada se ode nakon. Ništa. Pepsi, mate. Ja, počet to ovo bilo. Parara param, parara param. Pa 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 pa. Ma. Evo Rumbo. Ladno mi se ovaj Aira ne javlja. Bam ti je lepo. Sad ćemo da ga zovemo, da je. Ja zovem ga i ja. Mamo ti je. A online? Online. Bota, ne javlja se. Što bi Sulja rekao, otreso vas ko blato sipela. Ko Aira? Da, da. Da, da, prijatelju moj. Prodavat ću ja Refko moju, pa kupi moju. Sad kad je već rekao kad dolazi ovdje? Ali ne znam koliko će biti para. Vjerovatno tako nešto. Oko 9. Molim? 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 Alo? Rekao je 9:30. Halo? Sad kad bude došao... Na drnje. Samo ću mu reći halo. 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 I ćao. On će izađe se najuti, gotovo ima popizi on. Šta ima da kaže? Halo. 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 Ovo nije TeamSpeak, ovo je štala. Snimio sam ga danas. Mora da vam pošaljem. Da. Nisam snimio onaj prvi deo, to mi žao, pičku materna. Ali ovaj drugi deo... Kad je vikao, ovo nije TeamSpeak, ovo je štala, ja to sam mu snimio. Pa čuješ ti ovo? Kaže Marko, pa ovaj konj, e, to sam snimio, to sam snimio. Imam to. To sam snimio. Kad se setio. Ja pustio Rambo. Ja pustio porno i znaš samo zvuk. Da. On priča i stane u pola reči. I čuti. To kaže, halo? Halo, čuješ ti ovo? Kaže, čuješ ti ovo, kaže. Kaže, pa čuješ ti ovo? Kaže, Marković, ne, šta ja li čujem? Kaže, ovo dahtanje. Onda mu pušto kokoške, pa mu pušto... Da, kravu, da. Kravu, pa mu ovce pušto. Sve ga čuješ, čuti. Jedno 5 minuta je čuto, 3. Jebem ti državu, kaže, ovo nije TeamSpeak, ovo je štala, a mi... Popadali u nesvjesno smehava. Kaže,
Ja vam pustio kravu, on kaže. Alo, čuješ? Čuješ ti ovu kravu? Čuješ kravu? Legenda, čovjek je... Legenda, vrate, živa legenda, znači Oliver. Ne bi to bilo toliko strašno da on nema kasno paljenje. Što joj rekao? Pa, ovdje, evo ga, šalj, alo, nisam kući, kaže. Evo me u gostima. Ja zovem. Ja ga zovem. Drugi poziv. Za pola sata ću doći. Zove ga u gostima. I ako se javi, stenješ, naravno. Slušaj, ja bio kod Markovića, znaš tamo? Da. I počeo sve što se jebalo da se kliberim, kaže, nemoj to raditi, Andrić u gostima si, kaže. Ozmi. Da. Ja vala, neću stati sad kad ovako lepo slamu baca. Pa šansi nema, druže. Ovo ću na kraju da pokupim. Doći, evo me, kaže, brate, u gostima doću za pola sata. Ja mu napisao spojeno, desi. Legenda, nema, kraj, druže. Ja plaćam od smeha. Danas mi suze išli, umalo se nisam upišao. Ja ne znam ošte kako si ti mogo da se praviš. Pa brate, bar neko, brate, mora je da... Evo me u gostima, kaže. Ja čujem Marković, on kaže što? Ne čujem, ja kaže ništa. A druže, iza krava, muče, pukoše slušalice. Ali za kako njega kapirate ga ložite sa tim buvanjem? Nije, ne ložimo mi njega, druže, ne, to se ti zajeba. Moje priče što javno, misli da ga ložimo, stvarno, brate. Koga bi ložio, ne presim? Aj, što on, druže, nema da ga ložim, brate. Nisam ja... Napisao mi, ne mogu se javiti, brate. Bodi dani... Kaže, Andriću, nemoj to raditi, kaže, u gostima si. Car. Al' najče, kaže, 1200 evra za gol. I jebem ti držav. Al' posle par minuta. Dok je on razmislio, znaš. Kaže bi ja njemu, našao sam ti golfa na oglasima. Kaže on, stvarno? Gdje si našao? Kaže Marković, okrenem u kameru, ja okrenem kameru, on našao zamrzivač, onaj sandučar od 400 litara, brad. Beli. I jebe ti, pa nije moj auto zamrzivač. Pa joj, a što je? E, ali pazi, ali nije odmah. Nije on odmah to. On je prvo video i čuti. Pozdrav Fricko, pozdrav Daniele, pozdrav Marko, Damljane, Dragiša, ćao momci. Dva, poklanjam ti dušo. Ćao. Pozdrav Pavle, uz ovakvu pesmu sve ide, ej. Za vremena sva, na lančiću nek stoje, nek se ne razdvoje, ime tvoje, a pre...
Ja ću tebi lanči, a ti meni daj ljubav koja nema početak ni kraj. Ja ću tebi lanči, a ti meni daj ljubav koja nema početak ni kraj. Na lančiću nek stoje, nek se ne razdvoje ime tvoje, pa prezime moje. Na lančiću nek stoje, nek se ne razdvoje ime tvoje, pa prezime moje. Ako ti neko ikad pokida lančić moj, sećaj se da sam bio uvek i samo tvoj. Ako ti neko ikad pokida lančić moj, sećaj se da sam bio uvek i samo tvoj. Na lančiću nek stoje, nek se ne razdvoje ime tvoje, a prezime moje. Andrej, čekaj, mi onaj skupa vozimo, jel? Jel? Još malo. Bože, gospodo, ovo je Andrej. Radi nas u pretovarnu, pa bez jedan. Šta ja? Bože, sačuvaj. I što lažeš ovog momka, objasni mi to. Ne znam, nemam pojma. Nisam odnosno. Ja, druže, pusti to, ej. Kad slušam muziku i igram čuti, čao. Čaš, da, mera. Gore me čekaj, Rumbo, a može i za mnom. Kako god hoćeš, druže. Uopšte ne želim da komuniciram s vama, izdinici me, čao. Suljo, gdje li to? Ide, brate, otključavam ovu pušku, jedi ga, da je što više otključavam dok je ovaj dobro XP. Jebi ga! Pisa, samo ubiti. Kako se zoveš tamo? Vraka. Što tako? Zato, ja sam vraka, brate. Zove se Kill. Doći ja tamo da igram s vama. Ko? Ti bi se u kola otišao bi tamo u Ameriku, Englesku da ih pobiješ, brate. Kada uključi čitao. Al dobro bi, ne, dobro. Pazan je Žantem što bi dobro igrao, znaš. Ne, kažem ja da bi on loš, on bi igrao odlično. Zato jer ima osnovu od kantera, bez jebancije. Šta je? Daj, Rambo, ne lupaj, druže. Osnova od kantera za Call of Duty. Pa to se u putu nije srelo, bre, druge, daj, beži, nisu iste igri se, to je ko da si rekao, a bolje osnova od Fortnite-a, brate, bože ne, me, sačuvaj, bože, a evo te. Ali bolje je kanter, šalim. Jeste, bolje je za potapanje kupusa, brate. Ne, bolje je kanter.
Jeste, jeste. Kancer. Kakav kancer? Strike. Generalno, kancer je takmičarska igra, ako ćemo tako. Pa, da. Generalno. Šta je bolje, to je stvar ukusa. Pa, trebao bi da probaš, trebao bi da probaš. A igrao sam to jednom, brate. Ne, lično je kancer bolje. Ja ne mogu da igram to, jer mi je to brza igra. Nije si ovo igra, broj. Dobar je, ovo je dobro. Trebaš Warzone sa nama pare da skupljava malo. Pa to sam igrao. Ali nisi igrao ni drugi Call of Duty. Izlazi sad novi, vidjet ćemo kakav će biti, brate. Ma ništa. Ja čekam novembar da izađe Platinum za farming. To mene zanima. I naravno, zanima me da je ovog jutra ima da se kupi jeftina kavurma i čvarci. E, to je onda, onda je opravdano. Rambo, dolaziš vamo? A, ne. Ajde, pusti komandanta. To Marka zovemo komandanta, znaš? Komandant je ovaj... Janša, molim. Ne, komandant je Veljko. Veljko, da. Kod nas je Suljo. Čega? Suljo je 13. Semberska. Suljo? Suljo je ministar... Ministar... Propasti. Za propast. E, upravo. Samo što... Kad igram ja Call of Duty, on je na zadnjem mjestu. Zašto ja nemam te dugme? Da, da. Nemam dugmiće, te čudne. A, ja imaš dugmiće kad igraš sam. Znaš ako ću Rambo da se upišam? Aha, druže! Kad budemo ušao Call of Duty da skupljamo te pare, znaš kako će se zovem? Treća Semberska jurišna brigada. Pa možeš se zoveš kako hoćeš, možeš se zoveš i Veljko Milanković i Željko Ranatović Arkan, druže. Možeš se zoveš kako hoćeš, vat. Ne, nego da budemo treća Semberska jurišna brigada. Se zoveš Izet Nanić ako ćeš, vrati, sve jedno je. Ako već niko nije to uzao, a nije. Nebitno je kako ćeš se zvati, vrati. Bitno je da skupimo gledaj, što više. Gledaj, malo, gledaj sukam. Suljo? A? Što si nervozan ti? Ne mogu, znaš to. Kad vidim debil da se ukampuje, ja odmah pokizim, vrati. Dobro, da, u kanteru se kampa, ali kao ti ne kontam, baš što... I ti kažeš kanter, dobra igrica, jeste. Pa kampaju su casual, da ne kampa se u Faceitu, ja ne igram casual. Tu Andrić, ja li vjerujem. Nemoj to, Ne znam, ali baš ne... Ba-da-da-da. U kvaliteti. A će mi dopletemo novi kolovski duty, ne bojte se vi ništa. A, mamicu ti jebe kamper. Ali čudan je gameplay nekako kod ovo. Nije isto ko Vander. Pa nije, zato što nije isti engine, brate. Na čemu? Na? Warzone-u? Ne, na ovom. Što je bila beta sad. Pa nije. Taj što je bila beta ima... Mislim da je engine od Activision-a ovaj što je Warzone. Mislim, ja nisam igrao betu pa ne znam. Ali on je pravi Modern Warfare i njihov engine, razumeš? Da, da. Njihova serija. Korija igra u pičku, ne znam. A jeste, zašto je beta, bro? Ubrzat će, ne boj se. Biće fov na stotku, staviš i gas. Nije pažno što je spora, nego nekako kretnja. Kamera drugačija. Vidjet će, pa zato su radili betu, znaš, imaju mjesec dana da poprave, brate. Zato je beta izašla, razumeš? Vidjet ćeš kako će biti za mjesec dana. Ne vjerujem, će biti mnogo bolje, ali bit će bolje, naravno, mislim. Da, Andriću, kamioni se puni. Da, Gonzales, 15. kupujem. Sad ću ti izađem jedno gore, pa ću da teramo zajedno kući. A, ja sam krenuo. Treća Semberska jurišna. Gdje si krenuo s kamionom? Da. Pusti tu. Rao... Jel tu pesmu pustiš? Je li gar o tebi? A? Ne. Jeste, Darko, znam, rešili smo to. Sljedeći stream će biti opet malo lošiji zvuk, ali će biti sljedeći klip. Će biti
neće biti duplo, a ovaj treći što ćemo snimiti će biti dobar. Jebe ga, brate, ja nasnimao i nisam obraćao pažnju, nisam ni preslušao jer streamam sa drugog računara, snimam, znaš? Pa ne mogu da pustim ono što sam snimao. I to me zajebalo. Bogom suljo, ja sam prežalio one dane. Opet ja iskočio. Sulja, giljade. Gdje je šljivica? Otišao da jede, nema ga dva sata. Ja jebo ga, lep ga jebo. Jebo te, pa ko da je otišao da jede u Suboticu. U Niš jebo te, sunce. Jedem. Ajde, Andriću. Ajde, Nenade Vuloviću, ajde. Ja ću bre, jedin kući, teram kamion. Puni oba. Frenki, još uvek ne znam. Još Frenki uvek. Je, kako se prezivaš, Frenki? Je se prezivaš Simatović? Mare, Gonzales, Mare. Aoj, suljo, da mi nisi mila. Ne bi. Oranžina. Molim? Limonad. Ova njegova žena te mu skraćuje život, te mu produžava život, ej. Naravno, druže. Prijavite se na Mare kanal, ljudi. Novi klipova svaki dan će biti, nekad i po dva. Opa. Garo, momka mog imena. Poštuj, suljo, ime Zoranovo. Ko kalendar. Kaka je to pesma? Suljo, volim lijeko. Ko kalendar, ko kokarda, ne kalendar. Ko kalendar i crveno slovo, jebote, ko država. Ko kokarda i crveno slovo, jebote. A ja volim garavušu, dedan. Što bar ne vrati ste pretovarno vama, ako je prazno? Nije, ne znam, u stvari nisam vidio pretovarno. Nije, puno su, prazno. Puno su oba kamiona. I pretovarno, jel? Nije, ne znam da je pretovarno. Nije puna. Dobro, dobro, ništa, čekam ja. Da vam malo protegnem, da... Kako se kaže, Andriću, protegnem noge da malo odvojim... Muda od butine. Kako je? Jel mora? Da. O moj sulja, o moj barabine, sve ti valja, ime ti ne valja. Da li mogući? Valja, valja. Igraju se. Ko će moje tesa igra? Dođi, dođi su. Pa ne možemo sve, druže. Pa ne možemo sve, ja... E, ali izašao je 2-4-6. Nije, nije još. Pa kažu da jeste, brate. Nije, nije, ja igra. Salata je sprknuo, izbacio ga iz igre, brate. Nije izašao, nego izašao nova verzija samo, nije 2-4-6. Aha. Ja juče igrao. Izbacivala i mene, znaš. Krešala me igra, međutim, riješio sam. Kako si riješio? Ovaj, igrao sam multiplayer drugom, znaš, i ne mogu modove da izbacim, moram modove da izbacim. I kako sam modove izbacio, krešilo me automatsko. Pa sam mečku samo aktivirao, ušao u single, i prebacio da vozim Scania u in-game. I ušao u launchpad, ugasio mečku i ušao u multiplayer radi. Ja bom maj. Ali nije, nije, 2-4-6 je što. Ništa to, gasimo sve modove, čao. Treća se... Pa najbolje. O moj suljo, ajde se oženi. Biće lakše i tebi i meni. Žen se suljo i dovedi dvije. Za barabu jedna žena nije. Ali imam lag ovdje pored ovog BG-a, ne znam zašto. Ti Rambo. Kakav lag?
Od ovog BG-a nemaš. Nisam ni bio pored BG-a. Pa kod ideš u silo zdržavu ti jebe. Imaš... Kad pređeš tamo na most, znaš. Da. Ideš malo pravo, ideš onda... Ovaj... Kroz šumicu. Des... Da, kroz šumicu. No, ne smo ja to. A? Ne smo ja kroz šumu. Ujebem ti ili državu. Udar je u žbun. Ti gonjaš moj kamion. A jebi ga, uzao sam prvi koji je bio. Neka, neka. Ide ko zmaj druže, gledaj. Kako da ne ide? Šta ti re? Jeb! Doću za pola sata, kažu. Jebem ti držav. Ovo je već nešto. Brš! Jebem li ti mamu kampersku? Ti jebe mamu? Dama, otišla je sama. Pa hoću li se otključat išta, jebem ti. Nećeš. Džabe se nadaš. Dođi u farming, čao. Treba mi ovdje, možete bez mene. Ma mi možemo, ali trebaš. Andje ću. Molim se niša. A ti ja ličim na pojedince tu neke. A mi možemo, ali nam trebaš. Zašto, brate? Pa da se družimo. Au, jebem ti, temelj. Manje ćeš da se nerviraš ovdje. Molim, volim, zaravušu što suknicu nosi. Ajde jebe vam državu, šta radite vas dvojica? Blejmo. Ajde, nemoj da mi bleješ kovca tu, nego daj radi nešto, jebote, lep. Ovo je Andrić katastrofa, druže. I bio si u pravu, nije me žabata zvao, jebe. Ti će... Nije, kak je te zvao? Ja ću platim kafu i ručak, jebote, nemaš ti. Nema ništa. U mamu ti jebe. Dokle sutra, do 2? Pola 3, a? Da. Dođeš popodne, komiraš se i onda igramo popodne. Uveče. Pa da. Izavljenja posla. Da. Dobre. Hvala Bogu. E, slušaj, da ti kažem jednu stvar. Hoćeš da te da probam te zaposlim kod mene u institutu. Šta radi? Uvoziš traktor. Neću.
Nećeš? Pa neću kakav traktor. Što? Pa beži ti kakav traktor. Druže, ti si lud, brate. Ne mogu, dosad. Ne, znao sam, isti si ko Saša Grubić. Ne mogu, ne mogu. Zamisli svake godine istu njivu da oreš i isto sve da radiš svake godine. Druže, ne mogu. Svaki godin u isto vreme, na isto mesto ideš i isto radiš, pa ne mogu. Ili ovo neka prozir. Aj, zaplakala, nikad sulje ko što je imala. Kako ja to sada shvatim? Shvati kako hoćeš, čovjek u pravu. Ko Ciniša je to malo drugačije. Aj, samo nema 600 hektara, nego ima 3000. Pa da, on ima malo više tamo. Gdje ćeš vamo, dolazi vamo, jebem ti državu. A, ovo Andrej, pa... O jebe. Suljo, od ljubavi naše. Ljubav ćemo žalit oba dvoje. Ajde. Aj, kod Sulje imaju bolji traktori, kod tebe Marković ima Rus tamo. Pa. Gospodin se postaje na Rusu, a ne na klasu, vrat. Ba, što voze klasu nikad nisu gospoda bili, niti će biti. Jeste. Ni fendove što voze, ali oni što voze John Deere, to je već nešto drugo. Pa ima i kod tebe John Deere, ali neće da daju da se voze. Ko neće, da moj otac ide u penziju, taman da ga nasadiš. Yes. A ove klažije i to, mani se to. Piši propalo što kaže Jana Todorović. Ćao. Pornjača. Kaže, Maja, on majstor, ono, glavi tamo traktor u njivi, bez stresa. On se dere na 8000 obrtaja, radi klas, strašno. Ne možda priča na Messenger. Nema priča, aaaaaa, buka. Tako je to. Ja sam trebao na to da komentarite. Ma ne, druže. Izolacija kabine ravna nuli, evo. Izolacija kabine kao u 5300, onaj, 10. Volja izolacija kabine mu je... Ćao Marko, hvala brate. Aj čao, da imala ću nekog drugog, čao. Zašto? Tri sat se svima, ajde. Šta je, sudo, ja... Sad kad dođe zima, mora pur penu da sipa u kabine, da ne bude zima unutra. Ej, skoro je kolegi Ćaletovom u 69.30 eksplodirao Pepe aparat, vrati. Bela kabina, levasti, jebem, nema, ma vidi. Kažu on, ja neću voda dirati, ću dostaviti, tada ostaviš riba i bog te jebo. Puko je eksplodirao. Pa nije bi testirao. Valja torst. Ništa što ovaj... Priče nam bol. Što vazduh ne možda reši. Znaš? Znam, pa znam, ali bez reši. Šta, šta, šta? Samo vazduh u pričičkom druže, sve da, ide na... Kapres. Super. Ovo za prava kometne pičke ubilo se. Požuri dođi u život moj, donesi radost, donesi ljubav, hoću da budem zauvek. Tu Don Špicu Markoviću gasi slamu god reče. Nemoj, nemoj Siniša, dobro, da mi tugu stvaraš. Sad ću da idem po presu, da napresu. Tvaaa... A kad Siniša dođe, možda vozi balbu? On, neće ti on doći kak. Treba je sam rekao, zovi se niko sam dođe. Zovi, samo zovi, cvijeće zovi. Jeve mi ti mamu kampersku malu.
tebe dušo, bez tebe srećo, bez tebe dugo nemam sna. Srce te zove, srce te čeka, u tvoju ljubav vjerujem ja. Auto, koga ti pucaš, koliko ne, ne, ote sam. Čekaj, nam u ovom Call of Duty kao ne možda ubiješ svog, ne možeš. Ne. Ne možeš. Imaš, onaj, hardcore, tu možda ubiješ sve, znaš. Ali mi to ne igram. Pa to je kao, pazem, matchmaking. Da, ali je hardcore, znaš. Pa dobro, imaš, znamo. Tvrdicu, da, što bi... Ko da snimaju rankove, mislim. Da bi rekao Šljiva, tvrdicu, ore. Ne znam se. Sam ja dobio ban. Ja dobio ban, pogodio ramba taserom i banovali. A dobro, ovdje nema toga. Ja mislim. Ne mogu da setim kako ide za rank. Nisu mi banovali kikova. Nisam dugo igrao hardcore. Ima kao vidjeti rankovi. Kako bi, kako misliš? Imaju leveli pa rankovi? Kao kanker dopadne slikama koji su približno svoj rang. Da, matchmaking. Pa na taj faza nema. Pa da, su, ju, od Call of Duty je malo govnarija, znaš, oni ja mislim da idu prema KD-u, znaš. Koji ima KD 9, neće da ga smesti sa mnom, koji imam 1.4, 1.6, 1.7, razumeš? Da, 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 biti više kilova, manje smrti. Da imaš. Pa ne se bolje, pa dobro, to je malo bolje. Zato ja igram sa Šljivom, Šljiva je na 0.9.1, znaš. To je približno isto, ne pa onda on puno gine i puno spota pozicije, znaš. Da, da. I onda ja se ne računam, brate, kad igram sa njim. Ozmi, ozmi. Pa pažno, imaš KD9, moraš ti uže opasno igra. Jebi ga, to su ozbiljni momci, brate. Da imaš, ali dobro, ti momci, znaš šta je, ti momci koriste drugačije perkove, ti momci koriste UAV, ti momci koriste strikove, ti momci ne idu na pozicije, zato što će ih ubiti na poziciji, nego idu na killove, štekaju se, sklanjaju se, ide okolo naokolo, razumeš? Logično. Ima kada je, ko Antić 3.5, brate, kod nas je jedan Antić tu iz... Ne znam, gdje je Požarevca, gdje je. Ček ima 3, 5, 3, 6, 4 KD, brate. Ali on redko na poziciji ide, brate, znaš. E, pa skoro je bilo... Ali je talentovan do jaja, znaš, on je ono, baš talentovan. Skoro je bilo e-sport na Partizan kanalu. Partizan ima counter team. Igraju... Da, da. Gledao sam. Ništa oni ne igraju nešto sad ono da kažu, to jaja. Uigrani su dobro. Uvežbaju mnogo. Što u kanteru je 60% znači te gamea su ti smokovi, flashovi i pičke. Da, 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 da. Uopite nije bitno kako ti pucaš. Mislim, bitno jest, ali nije toliko bitno kako ti pucaš, koliko ti znaš da bacaš smokove i flashove. Jesto, oni tačno znaju, gledam gore, gleda u stup, baca negdje gore, trči okolo. Da. I on njega blokira, ne mere da prođe onaj drugi. To je to, on je na sajtu, ne mora ni metak da opuca. Vidio sam. A na primjer mi debili, mi samo da pucamo. Smokove ne kupuješ ništa. Vidio sam, on baci molotov u mid, brate, trojica gori. Da, nije ni meta kopu gori. Ali nisu umrli, samo ih je oštetio, ali dosta ih je oštetio. Ma veze, druže, to je dva hita i gotovo. Da, da, znači, baš. Pa to smokove jako bitni. Baš bitni. E, sam u Call of Duty, mi igramo tu dominaciju najviše. Ovo drugo manje više ne igramo, to ti A, B i C i teraj druže, samo vozi. To igramo cijel... Najlakše da bude. Pa to igramo cijel život, brate, i najviše poena dobiješ i najviše... Pa imate kod vas deathmatch, ima i tamo. Ima sve, ima 6-6, ima ono postavljanje, oni kako zovu... Da, eksploziva, bombi, da, ima šta hoćeš, druže. Ima šta hoćeš. Da, da. Jedno vrijeme čak bio onaj large conquest ko na Battlefieldu, imaš 8 po A, B, C, D, E, F i G. Pa imaš tenkove, imaš vozila, da, da, da. I tu isto je bilo, znaš, ima jo. Jeboti, mater! A nešto zbiljnije, pa za 5 na 5 to ne postoji. Ima.
5 na 5, rank ti imaš. Pa to da, rank. Pod rank tu imaš, ali ne, isto ti je malo više poena dobijaš i to ti sve, nema tu nešto lejde, sad. Lejde. Znaš, malo zanimljivije, možda. Znaš, brzo se ubijaju. I to je to, ništa, tu nema specijalno da kažeš, ko u kanteru, znaš. Da, da. O, Hajderu, gdje si Hajderu? Meni nepoznati. Znaš. Prošlo je pola sata, zovi Olivera. Neće meni da se javi, zovi ga ti, neće meni da se javi. Mislim ću da mu dahću. Da mu stenjim. Pa i nije baš da nećeš, ba. Dobio je traume od tebe, jer. Baban, kako je to pitanje, brate mili? Kako će biti privatan kad je s oficijalnog sajta? Mislim, brojeve smo dodali mi i logo i to, ali nije privatan, brate. Oficijalni sajt. Ali ovo je snaga, druže. Ovako baca ovo. Ne. Sa ženama nekim, meni nepoznatim. Ma ništa nikom, Milano, pusti to. Satrovi smo je, brate. Evo, poslao sam Oliveru poruku, gde si? Sve spojeno. Molim. Kockao sam svoje dane. A žena na neke. Opa. Ja se kasnim, odo da se pakujem. Gdje ćeš? Završio sam. Počinje sutra da radiš. Da, da. Opa, sasjećam ti, bilo prijatelje. Čestitam neki sa srećom da napreduješ da imaš milion dinara platu da budeš. Hvala, hvala. Evo ja od srca dva. Jer je sulja čovjek sa srca dva. Pa da. Taman je puna negde, a Rambo? Pa, 95%. O je to, druže, čere. Gotovo je ovo tamo. Da s tobom provedem. Ja šta je Milan? Desko lica i ovo je tamo iza. Ja ih pomerio juče, jebem ti državu. A što si pomerio? E pa zašto sam se sad sjebao? E pa jebi ga prijatelj. E sad ću kombajn izvući odavde nikad. I meni tu. Sreće pa suljim kombajn drndaš. Pa! Uj, ej, ja nemo, si nemo, jesi izuo, Marko? Ne može, header me navuku. Jeli Marković? Ti ovaj, Andrić. Ma nisam. Pa zašto, prijatelj? Zato ću ti.
Znaš kada bi tako izašao Rambo sa... Sa tom težinom? Nikad u životu. Nikad, da. Ukopo bi se, druže. Iščupo sam se. Čekaj da pomjerim kamion ovaj Marković. Ne moraš. Sam ja Andrić. Pa možeš i vamo, da ne znam što nije vamo išao. Što ako lica neće prihvati keder? Jebem ti. Prihvatila si. Nisi ih lepo otkačio, brate. Pokaži mi nešto, nije ovo lepo, ajte. Nisi lepo otkačio, brate. Ma. Ozbiljno, ne zajebam se, šta ti je? Šta nije, kako god ga otkačiš, on samo prihvati sam. Pa, dobro, onda što, kako to? Pa ne znam, brate, jedino ako on je nešto modovano neko sranje pa zajebao. Znači, ovo kad otkačiš sam ga uzme. Jebem li ti mamu? Dobro je. Gledajte video snimke bez reklama, offline i u pozadini. Isprobajte YouTube Premium besplatno. Aj jeb. A kako ćemo sad smotati gore, to je pitanje. Pa znam, ti si bez mene, a? Ajde, bježi, mili jeb. Pa što? 3 sata te nema, jeba. Pa jebo, koliko jedeš, 3 dana. Pa tu sam, ja sam komentarisao, samo ne slušaš. Gde si komentarisao, ja te nisam čuo. Te, mili. Ne, ajde preko njive, Andriću. Preko koje njive? Pa preko ove, što si pokosio malo pre. Aj, mili, odigraj jednu, jebi ga. Pa ja ušao ovuda. Ja sam tek sad ušao. Pa lakše ti ja smotaš. Zbog toga. Pa jest, upravo si, morat ću ti izaći na njivu. Ne možeš da smotaš. Misliš da? Pa ne možeš. Ej, jebeno, ma... E sad ćete dobijete bombu, pitka vam, mat. Ali si popao header komši na ogradu. Ja to nisam vidio, ne važi se. Ajo! Sad bi Oliver rekao, opa, opa! Opa, opa, opa! On kasne, druže, 20 minuta, ja... Ma nema, neću ništa komentariš. Ali kad kaže, opa, opa, opa! Ej, jebem, ima teru pičku! Tebi kam. Kraj letnje, Milane, tako je. Mogu li se noćas tebi vratiti? Ovo je bilo na kurvanjski je. Jeste, Milane, ali bilo... 650-700 hektara je, šta ne možeš.
Šta ćeš, druže? Oteglo se mnogo, brate, ne može. Gdje će kamionima? Na BGA, tamo gdje su bili. A, okej. Okay. Aj, pitu kovače. Do reče. Opa, gdje si Oliko? Gdje su ljubo? Da ima Oliko. Evo ništa, ko tebe? Evo ubiše me. Ubiše me? Ubiše me, gol. A ubiti njih jebem u državu. Evo, jednog sam ubio. Ja još ništa, ali nema veze. A ti mene čekaš sam ili? A da. A dobro, evo sad će valjda kraj čekat. 161 naprema 161 ili. Znači, razbijamo ih, bro. Tako, tako. Namesti ti se pušku, mili. Namesti, ja. Gle, evo ga! Ti pretovarna prazna nabo, jest? Nije, bra, jest prazna. Pretovarna? Da, da. Jesu, teram ja drugi kabinu. Možemo. Pretovarna možemo na donju farmu ili gore na glavno. Ne, ne, gore na glavno, na glavno. Gore, traktor je pretovarna. Jeha! A te iza već. Žine Marković, zašto taj header blade na podu? Nemam pojma. Igra sudbine, brate. Bože se uče. Halo, Olivere, halo. Halo. Gdje? Halo. Halo, Olivere. Halo. Aaaa, me čuješ? Čujem, čujem, da. Gdje si jebote držao, piču? Gdje si bio u gostima? Bio malo, brođe. Šta ste radili? Evo što je otpada, vidi, jebem u majku, pičku i header. Što otpada? Lula ga kači, a? Lula ga kači. Bote, ti hoćeš dužu lulu, jebem ti lebe, baš. Ali duža lula se slomi je iza. Ništa bude, to ne. Bude kombajn ceo isti. Bože me, sačuvaj. Ćemo mi to da rešimo drugačije, imamo rešenje za to, ne boj se ništa. Duža lula, druže, se savije na pola. priča, prazna priča. Zašto nisi? Treba traktor da vuče to, ja sam ti rekao lepo. Neće Siniša, bre. Šta bolam ja sam? Molim te, pusti me da nađem srcu. Shvati me. Neću više da ne budem druga. Šta si Niša, ponašanje ti očaje, to je problem. Jao? Ja druži. Nećemo pomenuti još neke ljude ovdje, ali nebitno, nema vese.
jel? Ne smiješ, ozbiljno, pa ja pričam najzbiljnije, vrati. Izvini, a... Gledaj, Andrić, jebote država, jave čoveka. Ajde, mili! Šta je? Jesi mi dao pozivnicu? Pa jesam jebo. Pa gde su meni oči? Pa ne bi ti ja znao, bro. Pa na drugu stranu, kako ne vidiš? Eh. Ja sam prišao. Da, da. Ajde u igri da prišao. Sad se čujemo. Da, da. Da ne smetam ovima vamo, je. Pozdrav Laki Burazeru, ćao brate. Prijavio sam se. Prijavi Šljivovicu za Call of Duty za cheat, prijavi ga. Alo, alo, alo. Pa gorivo imam da dođem do tamo, neću moći raditi. Svati me, neću više da ti budem. Pa ću sam se. Tako. Rambo, jesi opravo kamion? Da. Gorivo sipo. Pun. Oh. Ma ko vani Oliver? A gde su? To ljubi baba. Mene, mili. Oliver ostavlja, brate, samo mašinu radi i ostavi, samo ostavi bez goriva, bez ničega. Ne opere, ne popravi ništa. Nemoj biti ko Oliver. To mi je životni mato, jel? To, to, to. Ne komentarišem Olivera više i to je to. Nema šta da pričam. Gde je Oliver? Ne znam. Halo? Ne želim da komentarišem bilo šta. Bora pao. Olivere? Molim. Se čujemo? Prvo se čujemo se. Šta radiš, gde si tu? Nema. Igraš Euro Truck, jel? Evo ušao malo Euro Truck. Nije ušao nego već bio. Bio je Euro Truck, cijel dan igra Need for Speed. Neću više da mi budem druga. Olivere? Ne. Što si igrao Need for Speed danas? Ušao danas na Steam, brate, vidim besplatno, rekao je da je igra. Igraš Need for Speed cijel dan danas? Kad si meni rekao da si u gostima, ja sam vidio da ti igraš Need for Speed. Nisam tad bio ja kuću. Nego ko igrao? Nije nikoga skoči igrao. Opa, opet ovaj, svi su ovde u hodniku, mili. Ja došao kuću pre pola sata. Okupao se i došao... E, lepo da lažeš mene. Da, tebe ne blago. To bi te lago. Dobro, ajde. Dvojica idu na C, jednog sam ubio. Mala ludača misli da je najjača. Ja sam opet jednoga na C. Šta ćemo sad? Sad idemo spavamo. Da koja? Idemo na silaž. Koju silažu? Nema ljudi. Ko? Ja, ti i Rambo, jel? Rekao je Siniša dolazi po pozivu, on ti je ko vojno lice, kad mu ručiš pozivnicu on dođe. A kako poziv? Da, da, morate pozivnicu, brate. Oliver u Euro Trucku, nema ljudi, kako? Jebo, maj! Ajde, Martijan, kada te radit? Pa, može, kad idem da spavam. Valja ustati sutra. Istina. Kad ustaješ u 5 sati prije? 5:20. Po top. U 6 počneš, a? Pola 7 počinje. I do pola 3? Da. Pa dobro.
Jel ti je bliže šta sad je li? Kako nije? Ubilo me. Ubilo me. Si potrebno pretovarnu. Da, šta radi sad tu, šta ćeš radit? Vljuškar u visokopaletni vozim. O top. Pripazi ti. Pripazi ti malo Andriću, ti ovaj Rambo, njegov tamo brat nije gazda, vat. Me je oni tu umešane prste, vat. Ti da ono znaš šta je visokopaletni viljuškar i zna sve, vat. Mutno do bola, vat. Znaš, tim bogatašima je mnogo teško, druže. Da, da. Rambo, Oliver, tako, znaš. Ubilo me. I ako sam ja vidio bogataša. Ovde iza leđa. Pa dobro. Vidi. Maskiraš se u golfa, a to mislim... U obodin. Znaš, mislim bez veze, ali... Sredit ćemo Oliveru, druže, gorenje nalepnica. I mene. Trebalo bi. Nije problem, ima to kod nas... Mam ja na mašini gorenje. U kar... ono... kako bi ti rekao, metalno ono gorenje piše. Da, da, da. Hoćemo da mu zaheftamo za kola. Skineš i zahepiješ umjesto golfana, da. Što ti, Markoviću, nisi izvuku ulje odavde? Molim? A ulje da izvučeš iz proizvodnje. A gde je ulje? Ja ne znam ni gde je proizvodnje ulje. Bacio mi ono u bombicu. Nisam ni znao za to, druže. Ja bih. Gdje mili u klinac sebe. Tam je teško, brate. Ja ću čekaj. A gdje? Pa evo je tu napred ovo. Molim? Evo je tu napred. A jebote, aha. Tu su proizvodnje, brašno, ulje i šeće. A ja vidi ovo, nisam vidio ovo. A jebem ti, pušku. O bože, sačuvaj. Nije palo na pamet, veram. Eto. Nema veze, ja ću. Nemoj, nisam ja. Tisni R, jeboga država. Zašto mi jedan VAP ne radi, šta je ovo? Šta ne radi? Ovaj, karčer. Moraš či da ugasiš, brate. U farmingu on ne funkcioniš. Misliš? Ve, neće na R. Ja ne vjerujem. Pa šte brige tamo. Možda jebe kad uključiš autolod. Kakav autolod? Pa ja vozim autolod trenutno. Aaa, pa ovaj radi vamo, na BGA radi, ovaj na farmi ne radi. Ne radi ni jedan. Pa jebi ga. A da, taj samo shotgun koristi. Da. Koliko mi imamo ovdje u storage-u? Pa imamo, dobro, imamo. Gledajte video snimke bez reklama, offline i u pozadini. Isprobajte YouTube Premium besplatno. Opa, imamo 17.51. 199.000 imamo jedan kod. A jeli, gdje se nama beše spav na med? Oooo. Gdje to beše postavljeno? Ha? Ja stvarno ne znam, brat. Nije. Negde smo ga postavili, ali ne znam gdje. Evo, pesma za Sulju. Jao, evo ga ovdje. Gdje je bok te jeb? Evo ga gdje sam ja. Na kraju. Nisam ni ja. Nema tebe, nema mene i ne interesuje. A jao. Tiho, sviraj Dragačevska trubo. Dragačevska truba. Jao, druže. Koliko ima? 5 miliona kila. Pa nema ništa, ne možda se pomera kad se ovo pomeri krenut će da izlazi. Ko ovo? Širom naše domovine mile. Znači sva primaljice, kada kako se ne izlače. Tri dana. S tobom su nam rane lakše mile. Sutra će bilo. U jurište.
treba se odaći traktora, se pokupe kod kokoške. Tehno! Kakav tehno, druže, šta je s tobom, to je ovde tabu tema, druže, to tome se ne peva ovde, vrat. Kakav tehno crni, vrat. Kakav tehno? Malo mi je što radim sa bendovima i ovim, još samo fali da slušam tehno, pa druže, šta je s tobom? Šta je s tobom, ojo, druže. Pustiš drugačku kosu, staješ one lance oko vrata. Idi, beži, evo, kakav tehno, vrat. Kad ćemo izvlačiti ovaj med? Kad nabaviš veće prikolice, druže. Sutra. Sutra. Šta, ideš da spavaš, evo? Pa, idem polako, bacim kanter, jedan sram, bom je odnosno kunjačem. Aj, naravno, ja ću da se sad prebacim na Call of Duty sa Sinišom. Sejvaj samo. To je to od farminga za danas. Prebacujemo se na Call of Duty, malo da igramo kad su me, ovaj... Ništa. Ništa, brate, ne fali, nego, kažem, ne, nismo u tom fazonu, ne slušamo to i... Mi smo ti ovako narodni... Mi smo ljudi iz sela, bre, oni što piju pivo ispred radnje. Mi pijemo pivo ispred radnje. I gledamo, si se mla... Djevojčice, što prolaze, mi smo najgori, pričamo o traktorima. Pričamo, Olivera nagovaramo da opali Adra. Da me spasiš, samo kad bi... A zašto? Ali nećeš, nisam više to... User was moved out of your channel. User was moved to your channel. You were moved. Da sad zapača muziku, priče da uvijek trakoš, ne interesuje. Večera sad moram mozak od tebe. Šta je Oliver? Stanem, zapača muziku. To nešto na moj račun. Ne, ova ovdje što priča. Ja ne čujem ništa. Ne interesuje. Ne čujem, nija druže, ti imaš... A šta priča druže? Večera sad moram žice i ne interesuje me. A šta priča? Jel Oliver? Tiiiho. Pa you are moved, disconnected from channel, you are moved. Kako to, brate moj? Ja ne čujem ništa to. Ne čujem, nije druže. Ja se tu... Crash Bandicoot, Miljane, mislim, o čemu pričao. Evo, prelazimo na Call of Duty, ko ima živaca da gleda. Izvolite malo da se nerviramo, da malo psujemo i tako, poslije idemo da spavamo i tako, eto. Tiho sviraj, Dragačevska. Krećem ja odmah novi stream, da znate. Nemoj da idete nigde, evo me za 10 sekundi. Opa, ova ima... Šta da? Nemoj slati Andriću, jebo ga država. Ajde na kanter. Vozim sad mu. Kako, druže? Ajde bre, batali taj, samo na kanter idem spavamo. Ajde, pucamo sajde malo. Ovo idete. E, slučajno sam ja naletao na njega, izgleda da je on bio premium pa smo dobili, jel da je, ga džabio, mnogo lepo izgleda, onako je lepo, kako bi rekao. Pa mamo ti jebe. Hvala Miljane, hvala. Imajte sad malo razumevanja i nemoj da sekirate, ovo će sad biti, da Bog sačuva. Ste partiju zove vas, ajde. Čaj da vidim gdje je taj Nitvor spišta i Oliver uzu za džabe. Paži, Mare. Imaš 3,5 evra, druže, košta Deluxe piše. Deluxe Edition. A ovo samo jedan week traje, free. Tiho sviraj. Need for speed, heat. Heat. Minus 25%, druže. Jebo ti, Ken, Mare! Redi ovdje kampuju. Prebacuju pušku. Modern Warfare 2, to će biti, vidiš igranka. U kanteru sam, ajde. Ne vidim te, druže. Nije tebe. Dobro, mene ne vidiš, to znam. Odo pišat! Evo, sad me vidiš. Da. Sad ti ja vidim, evo vidiš. Šta? Ne, možemo kompetitivno. Ne možemo kompetitivno.
Što? Pa viš da imam rank, jel ti nimaš? Pa jebis. Oooo, mili! Zove Olivera. Sad ću vat Olivera. I bet. Ja mu šaljem. Aj Olivera, ulaz. Ajde Olivera, jebem ti državu. Sad jest. Ne mogu sada. Zašto? Igram, druže. Staviš pauzu. Opa. Dobro, tako ćemo mi njemu, ovaj tako ću ja da mu kažem. Čao Oliver, igram i ja, čao. Šta je ovo zadnja? Jepa, upalo sam je zadnja. Na vezu. Čekat ćemo. Gde si ti ušao? U te. I ja sam u teroru. Onda će izgubit koliko sam. Jebao mamu iza leđa. Ubilo me. To je ovaj bolan. Pa to je taj bolan. Još je tu bilo. Kažem ti. Prši li jebo vas, lep vas? Ne. Ajde, izlasti. Empty materi igrici. Kraj je, vod. Čekaj bre, moram ja da proguglam da vidim šta je ovo, brate. Če ostanemo istoj? Da, da. Šta? Kaka je ovo? Kaka je ovo? Ja, ej! Pa ne mogu! Mdom the site, Acog Optik. Šta je Acog? Gde je Acog Optik? Ko je to Acog Optik, vat? 4x je to. Jebo mater, vat. Acog Optik. Vidi ovo, ne mogu ni da ga ubijem, ej. 4 puta x, jel to? Da, da. Jesi ti siguran u to, vat? 100%, to je u svakoj igrici Acog, tako se zove. 4x. A što je Acog 4x? Pa ne znam, tako su stavili. Ko je to izmislio? Nemam pojma. 4x 0 flip, jel to? Pa ne znam koji se gledaš, Acog je 4x, to znam. Bo mater. U te uđi, ovaj. U, nemam te. Imam samo CT. Jebat ćemo namo. Mene ubio taj dole, namestio si, samo čeka. Ajde, izlaste vas dvojica. Ma stani, jebi ga. Ajde. Ovo nas pobi ko muhe moj. Ajde Siniša, ajde Siniša, spor si Siniša. Izlazi iz igrice, ajde. Ama čekaj jebote da završimo. Tu smo. Well gun, evo ga. Tu smo još malo, ej. Ne treba mi. Sete malo ovo. Ne čujem. Sve mi kukratke lovi, jedan.
Au. Ko je prvi? Ti se onaj, film gleda? Onaj što ima ovaj, ono čudno dugme. Tim sifon izađe. Evo ti sifona dolazi, sad ćeš biti opet zadnji. Opa! Higgs Tore! Higgs Tore, ej! Daj, čovječe, a tebe nema! Ajde, Core, dolazi, ajde! Prebažu te. Da. Ajde, Siniša, ajde, Siniša! Evo, izlazimo! Ajde, zovim! Čekaj, Otele. Da vam pokažem kako se igra. Da, moraj Mili da im pokaže kako se igra. Da. Njega nije bilo ni u razrednici sad. Da. Mamu, jebe, dobro, izvini, Andrić. Ja misli, ja lik neki drugi. Kako sad se parti donovo? Ajde, Jojn! O jebem! Ajde, Siniša, više! Ono Jojn! O jebate! On to ne razume. Ja vidim da on to ne razume. Pa dobro, mlad je. Ama, čekaj, jebem mu, lep. Gdje gori? A gdje si do sad, čekamo se. O ljubi. Lik je ne. Evo te, život i čoveka i... Sam taj. Ma, na longu lik je, pa izaš kontrinera tamo. Ulobit će ga valjda ovdje. Prvo si igram s njima, a? E, moraš bude svakako ja i Krivo, jer... E, ja sam amater, ej. Ou, joj, evo je Mili naša ovaj mapa, ej. Evo, ja volim ja ovo, ovo je dobro. Samo što ovdje, boga mi, teško se dobijale partije, vete. Gađaju sa svih strana, druže, kao nenormalni. A, pa naučio je... Nije, Lukinja, ovo ti je... Vanguard. Ali ću uzem ovaj Cooper karabin. Be, mater. Ima 15 ubistava da napravim sa njim. Odmah. I onda ćeš da vidiš kako će da igramo. I danas i sutra. Sutra... Ćao. Sve 16-6, ja igram sve 16-6, kod mene nema više toga. I ne treba više, druže. Druže, pa beži, Šljivovic igrao na 8-8, 10-9, ma ćao, ništa toga nema. To je prava, bre. Ćao, ništa. Alo. Ne znaš ništa. Samo misliš na one stvari. Domination! Take the objective! Hope you like a little challenge! Taking able! Pazi, odmah će tu na B neko da vodi, mač. Sleđa! Sleđa je došao, sleđa je došao. Čekaj. Evo ga desno je, jebem u mater. Securing Baker. Daj. Da, ali ubio me pre toga, tako da ne znači mi puno. Jedan pao. Ne, uključuj se, idi u pizu masterinu. Eno, ubio se. Ma šta se healuje, jebote, država. Moram s ovim 15 ubistava da napravim kako znam i umem. Evo ga dole kampuje se. Šljivice! Ugasi cheat, nemoj da me nervira, druže. Daj, niko neće da uzme B, a? Ja hoću, nego ja jurim nešto drugo, a? Jebem u lebu, jebem i boga, e. Ali moram sve ja sam. Paži, je li došlo dole? Ispod B. Au! Izo mi tipa. Gdje, ne vidim ga. Vamo na A skroz gore. U jebo, ma. Jednog ubio, drugi me ubio. Charlie, lockdown! Neeee, jao! Da bude ma ponovo. Gledaj! Jebe mi ti mamu kapersku pičku. Losing objective Charlie! Charlie is lost! Odeš. Uzimaj ta, ajde. Closing with Abel! Gdje s ovim laserima, bok te jeba. Pa igraju ljudi.
Ej, evo te, čuno se u piču. Žino me ubio, jebote! Pa nemoguće da je uzo B. Moguće, moguće. Nego ja da ubijem ovih 15, 5 sam napravio još 10 i... Vraćam se na onu moju puškicu, jebat ću i mater, vada. Securing Charlie. Evo, gdje ćeš da ti uđeš? Eno, ubim. Eno ga gore i jebo. Pijebo, ti majko. Pizdo. On što pao? Pa ko banka to misli, jebo vas kao. Securing Baker. Znao sam, znao sam! Znao sam odakle mu bio, joj, splačino je jedna, jebem ti majku, pizdu. Šta je sad voda dole, nema više ni, aj jao. Hajde pe, uzimajte, alo. Uzi. Ubilo me. Ubio ga. Hajde pe, ljudi. Evo da opet onaj gore, jebo mamu, tebi, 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 tebi. O, jebemo mamu, ako si to? Jebo li ti majke. I od toga sam ubio. Evo i trećega. Pa jesti kad sam ga ja pogodio, a ti si tamo na B. Pa ko je ga pogodio? Dajte, ej ljudi, aj moli vas uzmite jebenu onu. Kuću gore, jebe mu mater i vašu evo, igru i sve, vrat. Evo, dobro sad je obrisao ono, sa hitom. I uzimajte jebeno B više, vrat. Ne mogu da uzmeti za čemu? Evo, opet je, ba jebe i malo drvao. Budeš li me zajebo, Rambo, ovo? Najebo si, druže. Debre, vidi, ljudi kapuju. Budeš li me zajebo za ADS? Jebat ću ti sunce, samo da znaš. Magla i izmaklica u pitu. Watch for thermite! Capturing Faker! Hold yourselves up, we're lagging! Hvala, kuši. Ima gore, ima gore jedan. Sam, ja sve igram s ovim Madsom, majku. Video sam, ubio me. Evo jednoga sam ja gore smakao, brat. A ovaj mi... Ne možeš, koliko ima još. Ne bijelim u mamu, bre. Losing objective, Baker! Jednog sam ubio na prvi. Majku, postoje pičke, govno jedno. Zajebo me, Rambo, je. Zajebo me. Recon up, we have eyes in the sky! Prože, kako? Kaj? O, pičke. Kaj, kaj, pičke, da se čisto prijavim, onako. Ko čoveka, jebe. Dobro, dobro. Uzeto, boss. Sam, kad sam ga ja uzim. Glide bomber assist, coming in. Ema, druže, ne vredi, ne vredi. Kampuju se. Jebem vam majku kampersku. Pitu bomba. Ča, ona šalje. Ja kažem, samo kampu. Čemu mi pričamo, druže? Čemu mi pričamo? Jebem. Dakle njima to, kako on ovo gađa, druže? Iz metka, druže, a ovo? Jebala vas ova mapa, vrati. Pa dobro. A već, vrati. Ej, jebi. Ja ubio me u to. Poginu 100.000 puta.
Nemoj C sudi, nemoj C sudi. Dobro, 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 ja sam išao na kill. Ajde, gotovo sam, dobro me šte. Evo me, tu sam, pazi gore na prozor, hoće da se pojave. Zvijezno sam u vatru, mora. Ne daj bejke! Ma ne daj bejke, ne daj bejke! Samo ih tisti, pazi sa leđe dolaze, sa leđe dolaze sa C! Čuo ništa. Heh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 
Uzimajcu, uzimajcu. Ko sam? Evo, uzimam. Opa! Ubio sam ga. Nisam ga vidio, jebi ga. Moramo se dogovorimo oko tih stvari, znaš, to su ozbiljne stvari, brate. A? Moramo se dogovoriti kako te stvari ozbiljne. Čekaj, čekaj govno, čekalo je, jebem li mu papriku ja. Losing objective Baker. Opa, nek uzimam B, Mare. Raycon flight deck. Kako ne mogu da gubim? Vraći je B samo, vraći je B samo. They're taking Baker. Recon airborne. Opa, pazi ide jedan na C. They're sending mortar shells. Ubijeni ovaj. Taking Able. Hostile recon in the air. Spies in the sky. Neko da pomogne na, ništa, a? Ne vredi, ne vredi. We hold Able. Ubio sam jednoga, drugoga na B. Jebi ga te. They're taking Charlie. Ubilo me, idu na C. A mi se uzmemo B. Ubio sam još jednog na B, ali... Losing objective Charlie. Lead down. Ubio sam i ovoga na C. Recon flight mission deployed. Da miš po C. A jebem ti posljednji. Bez! Losing objective Charlie. Able is lost. B naše, opa! I to je naše. Ajmo na, ajmo, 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 dolaze na B, dolaze na B, dolaze na B, imej kako hoćeš. Evo me, evo me, evo me, evo me. Evo da B sam odranio. Još malo, još malo, još malo, još malo, još malo, ajde. Free fire, jooo! Gledaj, što bacio u dilu, tere... Jaaaaaa! Jednoga sam ubio! Drugoga na B! Evo ti refno! Call of Duty, druže, pucanje na sve strane i tako, ubijanje i krljanje i... Treće ga! Opa! Ah, you lads are all right. Who's the lovely bastard that trained you? Ko je prvi, ko je prvi? Šta kažeš, Ivo? Govno mrvi. Ovu mapu inače ne volim, ali nema veze. Voli me nija, ko je voli, druže. Opa! Pozicije ref, koje treba da... Ko drži više dve pozicije ili tri ili nebitno, razumeš, taj je pobedio. A, poenta je da držiš dve pozicije, jebite. Jebite. E sad, da li ona bila A, da li je i C ili C ili B, nebitno, razumeš. Aj, sačekaj da izađemo. Zajebo me Rambo, jebat ću mu sunce za ovo, brate. Zašto, brate? Za ovaj, za ovu pušku. Poju.
Acog Optik. De, šta je Acog Optik? Idem da vidim. Pojma šta je, sačekaj. Ko je ovo, šta je ovo, Vanguard? E, ajde evo. Dok se vi namestite. Odav do WC-a, dobro. E, da je odem da ispalim jednu cigaretu na brzake. Ne može, ne može, ne može. Ćao. Jako brzo, jako brzo. Ne jako, može. Jako brzo. Jel jako, jako brzo? Mili, jako, jako. Sifon, stvarno brzo. Ajde, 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 ajde. Hvala. VLK Optix Vita 3.0. Pa jebote, zajebo me Rambo ko... Au, Rambo jebaš sunce. Au... VLC Optik. Scout Combat Optik. Na prodavnici Revko, kako djebat? Ja me zajebavaš, vat. Čekaj, ja me zezaš, da ja moram da igram sa snajperom, vat. Ja, druže. Mada sam ga otičao do bola, je. Znam, ali ovo mislim. Kako ja da znam ko je Acog? Ovo je valjda Acog. Mislim. Nema, ima na ovome Blizzard Battle Netu, Revko. VLK 3.0 Optik. Pa jesam li to stavio, majku ti. E, ja sam stigao, Mili. Nije stigao, Mili. E, jeboga, le. Pa, pa, da, da, ja vidim pa, ovu. Pa, da, da. Jebote, 32. level, druži. Barel, jebote, barel. Zašto ova... ja? Zašto mene neću ja? Zašto mene ovo zajebao? Sad je reci mi. Objasni mi zašto mi, šta je problem ovdje? A šta? Pa ne znam, druže, vidi. Ne znam kako, gdje mi je taj VLK 3.0 Optik, brate. Ko? Nemoj da mi nerviraš, molim te. Čuo? Nemoj. Prijatelju, ti mene jako nerviraš. Viš ti ovdje nema ovaj... Rippy jebote. Underbar, ne ima underbar, nema. Ja stvarno ne razumem, brate, ja, možda ja nisam normalan. I to je okej. Ali... A šta si, na... Pa, gdje je VLK 3.0 Optik, brate? Gdje, na kojoj se to pušci nalazi? Acog site, gdje je Acog site? Gdje je to, brate?
Objasni ga. Ne može, sačekaj. Mare. Jesam. Jesam. Gde je Acog sajt? Hoću Acog sajt. Ne znam gde je Acog sajt. To ti je čoper karabina. Pa čekaj, šta će ti 3, 3,5? Pa da bi otključao onu puškaru. A? Da bi otključao onu pušku. Ko je ovu B50? Da. Ja ne znam gde je Acog sajt. Jebe mu materu, pičku. Ga tamo negde pod assault rifle, jebola ti. Ne znam koja je to puška, razumem. Čekaj. Čekaj da ja vidim kod mene gde to može da bude. Assault B. Ja ću da vidim. Vargo. Ja ću da vidim ja na YouTube-u, jebem ti. Sunce. Nikita Volsko, NZ, AS44, Bar, Istra, Burst, Automation, STG, a to je negde onda u SMG-u jedno. Ja čekam. Type, PPSH, RA, Armagero Marko 5, Dao, Armor 2, ha. 16. Jebaću ti mater, evo je, Acog sajt. Gde? G16 2.5x. Mamu ti jebem u asaltu. G16? Ti jebem mater. G16 2.5x, evo je i na ovome govneu sadmo. Krećemo. Ja to neću. A ima, to je prvi 4.5. Neće da napišu govnari Acog, nego razumeš ti mene. Nemoj to da igraš, Refko izlazi sad nova, znaš, pa zbog toga. Pa pararam, pa pararam. Da, za mjesec izlazi nova. Zato ti kažem, nemoj da bacaš pare sad na to, nego nova. I ovo je zajebano. Šta je zajebano? Koja je to mapa? Šta je to? Ova, Eagle Nest. Dobro i nije. Da je srednja dobro. Mapa je, ni velika ni mala. Pa parara. Šteta što ne mogu da menuizujem igru da vam pustim sad. U nedelju, jao, druže, to je bilo veselo. Moje selo veselo, ajmo. Aj, probam opet ovu da malo... Opa! Da je malo levela. Ujebem ti državu, Šljivović. Pa dobro, gutlje piva. Opa! Ne znam da li baš gutlje piva. Jedan gutlje. Kao krava. Losing objective Baker. I'm tired, Bree. He's in the wall now. Molotov out. Taking Charlie. The lead's ours. Hold on to it. Hey, here we go. We dug in and shot. Ma važi, važi. Važi, druže, važi. Losing objective Baker. Vienna, ubilo me. Pazi tamo kod prozor. Da je pao kroz prozor. Pao, nema ga više. Pao na C. Uzao B. Ubilo me na A. Pa na A. Pa evo na A. Odmah tu. Kod zida, prolaz ovo ono. Losing objective Baker! Jump on it! Get up and shoot! Baker is lost! Dubili smo Baker, alo? Ojevo, moj! Punoš, nikako, druže, nije, evo, ratujem, nerviram se ovde, ko... Ubio sam ga, ali mu ubio drugi.
Ajde na B, ajde na B, ajde na B, ajde na B, ajde na B. Idemo na B. Hop, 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 hop. Enemy recon, spy in the skies. Trojica su, ne mogu sam, druže. Ja bi ga, ne mogu dvojiti. Skinao sam ovoga na B. Ubija. Ajde B, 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 ajde B. Evo da vidite gdje su, evo da vidite gdje su. Bravo, uzeto B. Ne bi trebali da pogore od ovog mog vatre, ove moje. Koja je ovo vatra, druže? Ovo je neka indijska vatra koja ne funkcioniše. Jebem ti materi vatre. Vatra, druže. Dragana Mirković, vatra u očima, vatra na usnama, jebote. Jo, njemu je do vatre, druže, do muzike. Oh! Da, jedan je odmah tu iza vrata, ej. Sviđi, on tačno zna gdje sam ja. Jebote, država. I opet je tu. Jebo malo. Da im baci malo. Aj B da uzemo, ljudi, gubimo na glupost. Nemojte, mislim, ovo stvar, nemojte da radimo to. Nisi ga ubio, da si ga ubio, ne bi ubio on mene. Kako? Objasnio sam ti već. Jebe mate. Igrici i sve. Ajde više, gaz! Kuda, druže? Kuda, druže? Četiri komada, pet komada. Jao! Igranka sa njima, jao! Uff, i mene, jao, vidi ga gdje je bio, ja sam njemu na nišu ni došao. Ja, boj, ne boj, ali ništa, igraš. Se samo baviš uzimanjem B, druže. Ha? Ja sam spasio B, vidiš? Ali mu bilo ovo sa nišanskom spravom, razumeš ti me? B51. 11 od 15, jebem ti mamu. Koliko ne brani ovo B, majke? Kako da branim, druže, kako da branim? Ajde, kako, ne mogu sam da branim kad ne idete ni jedan ni drugi. Kako da branim, objasni mi moj. Ajde, beži, vidiš da ne ideš nigde, vidiš što nam uzeli B. Kako da branim pizdu materi? Ne mogu sad Filipe da pitam, trenutno sam u borbenom položaju. Bem ti, borbeni položaj. Jebao majku i puška i sve. Ajde, gdje su ljudi, nema niko, ajde. Evo me, iza se. Vidi li se gdje. Bravo. Opet sam upio. Zato što idu od ozdo. Ovo više neće, Lidl. Alo, B, B uzimaju, nemojte se ljudi zajebavati, ljudi. Ubio ga na to. Dobra, ajde, uzimaj ga, ajde. Evo, uzimam, ljudi. Uzeo ga, ponovo. Come back stronger. Grenade, watch the stun grenade. Come on. Bam.
da im dokrenu, ne dajem ništa. Ko je ovaj pametni ovde pored mene, vrate, Sulja, znao sam. Da, ja. Jebem ti državu, Siniš, čuo. Da je. Jebem, lepo priču. Pa jebemo majke. Sad sam uzdo B50, jebaću i majka. Majčicu što bi rekao Šriva, ooo, dođite sad vama. Ooo, dođite sad vama, je sad B50 radi. E, sad dođite. Dođi, jebem li ti mater. Da ću ja da krljam po njima. Neka Filipe, šalim se ja malo, druže, ti živi zdravo. Nije više, umro je, gotov je. Materino. Aha. Aha. Ko je sad prvi? Idu mamino. Opet kam. Ja kampujem, šta je problem? Zašto kampujem? Zašto sam, da što mogu, vidi, pobio sam sve. Ote jaaa, potegu. Kampujem, rud. Evo upite me, potegu. Jebem li ti sunce, Marković. Šta da radim šta, kad sam takav ja, veselo mi srce, majka rodila. E, ide dole, odi, odi. Evo ubio me, vidi kako je on mene ubio pre. Ti ideš na repot, jebo sam ti, mamo je tato ja. Ubio sam ga, evo opet. Amo ti idu, tako. Me naljute, sad ću da im uzmem i ja i sve i... I ja sam se već naljutio i uzu sa ima, čao. Ja, uzet će nam B. Ubio ga. Uzu sam ti ja, ti pomognem, nisam ja neki šljivovica ovdje da kradem i da lažem. Ej, ej, ej. Ne, ne. Ćao. Ubilo i mene ponovo. Materu, vidi. A ja opet si palio na dupu. Jebem u sveme. Mare u kura. Isključi ga jednom. I evo odmah se... Ne, ne, ovo ja nema. A jel da, Mil, jel da? Vidi se. Daj, gledaj. Ubilo i... Kože što je ova odvratna puška je. Koja? Ova je MG42. Good game, Hase. Za šljivu, a? O jebo, šta je ovo? A za tebe, mili pa... Šta je ovo? Mada sam ja... Druže. I Mare više zaslužio, ali ti si bitan. Mogu ja da glasam za sebe. A evo je, pitala. Variable, jebote variable, brad. Mercury silencer, e, ovo moramo da probam. Gdje je taj? Ajde, ali ne znam baš. Don't reoccur image rank. Ne znam baš. Krasi, who's the mage? Hajde, probamo ovo. Stock. Pa taj nema drugi. Polit, dobro. P.
što mi je... Ej, evo ga Under Barrel. Ko je bacio? Lorde, hvala brate moji. Hvala puno. Ja ova mapa, bože, uzmi me, ako mu budu au ovdje nervirali, izlazim odmah, mrš. Ne igram ovo, jebem ti mapu, ti jebem mapu. Ćao. O, brate. Map, ćao, odmah gotovo. Ako mu budu iznervirali, izvadim na sve napoje. Uuu, dobra mapa. Da, da, nema toga ništa. U, ovo će bit krljanje. Domination. Ovo je krljanje, brate, mapa ova je. Let's hold no skills. I ovo je za... Security charge. Odmah. Mene odmah ubilo. I opet me ubilo. Zato ću da izađem iz igrice, rekao sam vam, nemoj da me nervirate. Securing Baker. Ne može da se izađe iz igrice, ima da pobedimo i ćao. They have me pinned. Securing Able. Jebi ga pištolj, ne možeš pištoljem ništa da uradi. Losing objective Able. Ubilo me. Opet me ubilo. Ovaj tu. Opet me ubilo. Uzo A. Jebaš ti ja mati. Jebaš ti mati. Nema veze, uzo sam B, bolo me dupe. Sad možda me poljubi gudis. Ubio sam ga. Evo ga, kamp. Evo ga, kamp. Man, ambil. Ručno mi li... Ali ja ništa nisam mogao da ubijem, a što to znači? Ja sam pucao i ubio sam jedno to ubijem. Gle ga, gle ga de! Jao, jebat ću ti mate. Veste pokrali, ja pucao i lešere koji još uvijek stoje. Aha, ja mi je izgledo. Vaš to malo čao! Dobar. Ovo je jedan malo. Jedan gore. Pijen. All objectives secure. Dig in. Losing objective Baker. Uzima B. Ne, ne dugo. O, uzima B. O, kako me. O. Dvojica. Taking Able. Gore ima snajper. Iznad to gore. Nema više snajper. Ovo je ovo je jedino. Recon flight scanning the air. Uzo B, ponovo. Losing objective Baker. Još jedan je pao. Na sve jedan vojska, na sve pala. Treći me ubio. Tako i treba. Pala ti bili baš tako treba. Uzao B ponovo. To je dobro, a mene ubio. Sve zestava se. Ubijen. Gužva, gužva, gužva. Gotovo ubijen, ubijen. Jebem mi mu mamu. Iza leđa me ubio. Iza leđa volno. Jebat ću ti mamu pit. Evo uđi me opet. Ubio sam jednoga na B, a dal sam ustao da se ustao i ne znam.
još jednog na brz. I'm pinned! Sad, bar su na brz. Aj, jeb. Ojeboti državu. Još dvojicu tamo na A, valjda. A u mene pucaš jebote, lepši joj. Bože sačuvaj, bože. Ej, jebote! Pa jebi ga brate, ubilo i mene, šta sad? Evo ubio sam nekoga. Tu na T. Oh, taking Baker. Ko je ova bička što mi je uzela kill? Jebem li ti? Evo, ukljeno, sa C. Opa, opa. Jebote, pa lopovčino, jedna, kogoda si. Ubi me, govno malo. Mamo ti tvoju. Jebi ga što ide na C, pa ne možemo i na C i na A biti isto vremena. Nika. Hop, i za leđane, bije na C. Bravo. Evo ga. Oj, jebe te, mamu. Kamper, ubilo. Bravo. Kamper, ubilo. Idu na C. Dvojica na C, skinuta. Ja i hranim ti dok uzuriš i uzmeš mi kill. Jebote le, blopuski vrat. Pojebem ti čovjek. Ma odjebi druže, ti si najgori vrat. S tobom ne treba igrati uopšte, ti si ma čao druže. S tobom ne treba igrati ništa. Da malo povolko služi druže i to je to. Opa, uva smo ove rastavili, joo druže. Kuku i lele. Vid ga. Da me pistoljem razbije, brate. Opa! Vidi ovo. E, mene nema. Most Saptures. Ili Most Defenders. Šta vi mislite? Dobro je. Opa! E, jebi ga, nisam dva put mogao. Ej, jebi ga, neko jeste, ej. Eno, šta ovo bi? Banovali te, eto, šta bi? Mene? Ne, mene su došli da banu. Pedacine. E, pa nećemo. Evo, narod sa streama, sad možete vidjeti kakav je ovaj... Kakav je ovaj Siniša Lopovčina, ej. Opa! Kao neka... Samo ti uživaj. Alo! Gdje ovo je Siniš? Alo? Alo?
Halo? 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 Olivere, halo? Halo? Ne valja bre. Olivere? Halo? Halo? Je me čuješ, halo? Čujem te, čujem te. Olivere? Halo? Je me čuješ? Halo? Halo? Halo, je me čuješ, halo? Halo? Gde je Oliver, ljudi? Ja ga ne čujem. Halo? Halo? Je me čuješ? Čujem, čujem. Čujem ti ja si fon. Halo? Olivere? Čujem te, halo? Jebo, neče me džabe. Odo da spavam, ne vreti, došao sam da se javim. Olivera ne čujem. Jebi ga. Halo? Halo, Olivere? Je me čuješ? Halo? Domination. Dig in and hold the objective. Take your time and... Olivere, halo? Take in Charlie. We took the advantage. Ovo, kakva je ovo mapa, boga jebo. Losing objective Baker. Olivere, halo? Sve lako noć, pa se čemo sutra, je? Lako noć, bote. Ajde, na vede smo. Olivere, halo? Dobro, ovo je puklo plata. Halo, Olivere? Halo? Olivere? Halo, čujem me. Halo? Halo. Da se čuješ, malo bolje. Malo bolje je sad. Halo? Šta si radiš sa mikrofonom, Olivere? Šta si radio sa mikrofonom? Nisam ništa bro. Šta se onda ne čuje, druže? Ja ne znam ovu mapu, brate. Džabe mi je ovo igranka ovo. Losing objective Baker. Ubilo me nešto. Baker is lost. Jebo ti majke. Izginuo 100 miliona puta, jebote. A kako nije crko? Shadow the sniper, master ti jebem ja. Securing Baker. Budem ti mamaru ja. Closing with Baker. Napokon. Možeš mami svoje dužno što. Ovo je nemoguće. Sve ti je moguće, ovo ti je. Ja da kuće mi ti javio. Odmah prijava. Od svih mene pogodi. Pojebno. Ma važi, važi. TZ ide na prijavu, dođi Pain TZ. Report time, cheating, ciao. Odma, druže, neću da mislim o tome, veruj mi. Reportica ko kućerica je.
Da, da, pen, easy. Ne, ne, pen ima, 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 ima. Uuu, da, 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 si, si. Ovdje sad me mogu da ubiju, aj to mogu da prihvatim. Ali druže... Jebem ti mamu, bre. Jebem mater, ja u pičku. Od svih samo mene ubio, eh to je prava priča, vidiš, to je... To je igra ozbiljna, prava. Bravo. Losing objective Baker. Opet te ubio. Da bi te ubio. Opet te ubilo. Pa da. To mene spušta. Ja sam Losing ja pojavio, ljudi. Ovo sam ja bolji mater tijem. Onda uzima ja. Uzima ja. Charlie is overrun. Securing Charlie. Uzima je taj cijet. Kad ne znam mapu, šta ću, brate? Prvi put igram ovo. Viga gdje leži, jao, sad će ležati na mami, ja, Losing objective Baker. E tako ćeš, jebe man. Evo, se vidi kako je dobijao, jaj. Ma daaaaa. To, lutko, to lutko. Recon plane scanning the area. Friendly sending a glide bomb. Stani malo. Čoveče prokleti. Recon. Jebo, Sinija, gdje je Siniša? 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 Sinija, gdje si Siniša? Halo? Olivere? Halo? Gdje me čuješ? Halo? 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 Olivere! Halo? E, me čuješ? Čujem, odlično. I nije ništa rekao, jebem život, igricu i sve. Olivere! Halo? E, me čuješ? Halo? E, me čuješ? Halo? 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 E, me čuješ? Super. Dobro. Dobro, s tim ne znam. Hvala te pa. Evo ga opet. Tako ne znam gdje sam, zato što sam se krio. Pa jao, druže, šta je ovo? Alo, Siniša, alo? Ej. Šta je, gdje su ubistva, druže? Gdje su ubistva? Laku noć, laku noć, Olivere, prijatelje, čujemo se, brate, čao. Čujemo se, čao. Kaka ubistva, brate. Mare, Gonzales, Mare, ukućaj samo Mare i vidjet ćeš. Mare. Gledaj ovo.
Samo mare, vidjet ćeš snimke. U jebem ti mater, ti jebem mater. Ne, nisam podesio lepo ja video. Vidim ga. Samo ću mi napisati EZ. E, opet spuštno. Enemy counter recon plane in your area. Opet spuštno. Druže, znači... Incoming city bomb! Incoming city bomb! Enemy shells coming in hot! They got recon in the sky! Pa šta mi pija bojkak jebot, ja sklanjam nekak za me. Opet smo ubili jebot. Aaaa, gledaj ovaj, fine, fine ovaj. Ćao, čao, gotovo je. To, opet smo ubili. Daj, opet. Fucking bitches. GG Kempa. Pa sam istinu jebot. Oh, we're called Sentinels now, eh? Shut the fuck, man. 15 kills. Shut the fuck up. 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 Jebe vam. Jebe vam, mate. Why your mom speaking to me, man? Shut the fuck up. Is that your mom speaking? Shut the fuck up. Nice voice. She's turning me on, man. Shut the fuck up. Shut the fuck up. Ja si govno, počeo si, samo da se potrebi. Fuck, I came inside, man. What the fuck up? Odmeto si... Ova, brojove, to... Pa trebam sljedeću. Ja to mi slatki. Pa trebam ovo da uslikam pa da namestim pušku. A jebi. Kažete. Pa brže bolje namestim. Nega. I po ovo. Ovo je kratak video. Ništa od ovih. Daj mi je zvajan AMC. Ne bre, vidi ovo. AMC. Alva, ej. Ej jebika. Ej, vidi ovo jebate država. Ovo je dobra mapa. Domination. Take the objective. Time to get lean and mean. Taking Able. Able is ours. We're in the lead. Taking Charlie. I have eyes. Charlie. Moj sudija, kad ti ja gudim spašavam da ona što si spao. Uuuu, čime me ubio ovo, druže. A bomba me digla, jebote, država. Ubilo me. Tu trojicu, brate.
A mene ubio s jednom. Closing with Baker. Please block. Allies called a. Ako će joj neko prijeo popiti, ovo je iz Uska. Au, druže, au. Opa. Losing objective Charlie. Aj, najbolje da izgubimo sve pozicije i to je to. Igraj Siniša, jebem ti lebu, piču. E, bote, Siniša. Siniša! Ma šta je? Da su učuto jebote lev i tebe. Pa na ovo neću prepušiti stavu. Misliš pushing to talk? Da, to, da to. Op. Da ne mogu puno da pričam. Pričaj, ajde, šta čutiš ko baba neka jebote država. Pričaj. Pa ne mogu, druže, ne mogu i da... Ne mogu da pričam i da igram. They're taking Baker! Evo baš da mi se kreće. Iživljavanje bilo na njima. I mene, i za A. Jebaš mu u materu, pisao sam. Na lakursu da seti da priča neko se. Ne mogu čuje šta ti kaže na lakursu. Govori, nemoj me nervirati, ćao. Almost loaded and ready. Ma neku municiju da im baci. Ja ne. Evo ja ću. Get out of the kitchen. They're taking Baker. Gde mi je sad puška, jebote puška. Zato što sam gotov, znaš. Ajmo C da se uzme, ej. Hvala Štivo. Još jedan mi fali do Jaggera, ej. A? Još jedan mi fali do Juggernauta, onda ću da im se userem u života svima. Evo ga! Uuuu! E, sad ću da vidiš taj ubijanje. Ajmo redom. Ubilo me je na B. Jebo maj! Double kill. Ajmo, krdaj po njima. Ajmo, bacaj. Ajmo sad, bombing run. Ajmo, ajmo na C odmah. Biće i mene, ali nema veze. Nije se što jebo majte. Ej, jebo te mare. Jebi ga druže, šta sam mogao, brate. Aj jebem ti da. Aj ba i mene druže. Charlie. Imam i Juggera za kraj, tako da laganice. Tako je. Imam Juggernauta, ali to ćemo da čuvamo. Za slučaj da zatrebam, a da ne verujem da će trebati nešto posebno. Pazi, pazi opet u kino levi. I'm serving! They're taking Abel! Nije majmune, glupavi, najgluplji na svetu. Reloaduješ na poziciji. Bože, me sačuvaj, budalevat. A, sunce ti je. Jao, još jedan na C. Uzo, a. Recon us, the sky! Triple kill sam napravio. I komotno im se usru živote.
capturing Charlie. We've taken all objectives. Hold those positions. Yeah, then. Recon air. Go. Up here. Bravo, posvjetio si mi. Ajmo sad. Jebi ga. Se vata ja, vata ja. Evo vata mi Jagger, ide Jagger na. Jebo. Losing objective, Baker. Get me, mama. Oh, man, those are prase. Securing Charlie. Capturing Charlie. Bro. Opet ga ubilo. Friendly glide bomber incoming. A daj! Kako bi skinuo? Losing objective Charlie. Hostile Goliath. 36. Valjda. Charlie is lost. A jeboti majke. Uzeo B. To mu je uzeo. Evo ga gore, jebo, dvojica je. Take in Charlie! Na C, dvojica na C. Nikako me ubi, nište ga druže, jao. Baker is overrun. Uzeo C. Odličan C. Stun grenade! Taking Baker! Ne realno, drugi svjetski rat ubacili bal 27 iza Densa, jebe. Ja bolio sifona, ali nisam bolio. Pa nisi bolio, da. Ali pazim, Darka, ovo, poka, vidiš kako stoji. To je gleda bitno, jel? Ja ga palio. Ej, jebo, te nemi. Šta to da glasa za Marka? Jel mili? Ja kliknu, a ti što nisi? Ja jesam, boga mi. Nego ti nisi. To nije. Da li isi da sam kliknu, ali kliknu u momentu. Da čekam da vidim šta će biti ako ti za sebe, onda ja kliknem na njega. Ja uvijek glasam za drugoga. Pa, sam kada glasaš za sebe kad... Ali da ih razbijamo, razbijamo ih, brat. Dobro, malo spomno. O, pa ja sam nije u redu. Molim? Molim? Dobro, što je rekao Battle Pass? Ne, molim, šta si rekao? To. Šijevice, šta si rekao?
Ja tebi kradem. Opa! Da ste nije sramota. Pa dobro. Ja, druže, das haus. Au. Au, jebe mi ti držav. Da ide? Das haus. Paka. Domination! Move on the objective! Let's hold no skills! Marš u pizdu, materno. Jebi ga, ne mogu da se brbne. Opa! Ne mogu, evo, to mi snajperiraju. Odba sa lijeve strane, čim ja izađem. Evo, odba! Ma daj, jebi! Da se sješto interneta u pizdu, materno. Pade, druže, ko kruška sam pao. Žiri, žiri, mamu ti jebe. Malo da ti jebe. Udlo me. Aha. 10 sekundi si imao da gubim. Bam. Ma kako lost, bre? Go! Pa jebem! Ajde dođite na B, držaj, ne mogu sam, ajde. Znao sam. Znao sam, jebem ti materu pičku. U 103 pičke da ti jebem materu. Evo umalo duzem B. Malo jebem, malo, nemoj mi zbog tog malo, to što malo fali, to devojci sreću kvari, si končino, jebem ti sunce. A to je cheat, druže, nije laž, to je cheat. Ne mogu nikoli. Zakačilo se, ne uvijek sam, na internetu može. Sad ću da je pišem, Milice silazi s interneta. Jebem ti, Milice, jebem ti državu, silazi s interneta, sad ću da je pišem poruku. Staj se sniperom, sakra. Ma važi, važi. Ajmo, delokation report, odmah ide na cheating. To je to, rešen problem. Možete Baker, ljudi, Baker koju smo izgubili, alo. Štijovice, kreni na B, Štijovice. Vidi ovo. Securing Baker. Tako je, sve tri na mojem, to. Evo. Jebote, prvo granata, onda prvo. Jebote. Evo, opet
penetrate me. Džukele jebale te, džukele pizu materi. Dobio sam jednu jebem. Ja sam jedno, šta je s ostalih? Sete. Ajbe, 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 ajbe. Znao sam i čekao sam ga i ne vredi, neko me zajeba. Jebem li ti, ti koji si me zajeba. Finiša, jebem li ti lebaru. Šta sam ti ja? Jesi kriv za sve, jesim, najcrnji si mi. Crn si mi ko gavran, jebem ti državu. A nemoj ništa lično da shvatiš, ja, to je bitno. E, ubijem se, jedni me. Nesrećan, brate, ali... A, znam, ali neko mora da je kriv. Znaš, ti. Da, da, da. Evo ga, ne, ovaj stvarno mora da je. Ovo. Ovaj njihov prvi, ovaj prvi. Da. The location, njega sam već prijavio. I opet ću, nemoj ništa se brine. Učinit ću ti, evo već. O, ima cheat, i to ozbiljno ima cheat, e. Opa! Uuu, druže, ne da ima cheatinu, nego upalio, druže, njega. Da. O, i takako ima cheat, druže. Da. I to, laganic, evo ga, opa, opet. Watch the stun grenade. Oh yeah, what? Open. Securing ne vredi, druže, ovo je nemoguće, brate. Opet ište li. Losing objective Baker. Friendly taking the pomeri se, idi u pičku materinu, skloni se, jebem ti mater, ti jebem mater više bre. Će uzeti jednu poziciju u pičku materinu više i igrači. Da, neko će biti prijavljen ovdje i to više puta. Da, on je... Ma da, prijavala ga nisi, da je pravo. Znači, ovaj put me nije ni vidio. Nije me video.
pin! Da. Delokativni gopnik, lagano report, ali vidi, onako... Jebala se, pojba! Da kane samo, samo da klapne report. A? Aj, lagano report, i to ono... Lagano, da klapne samo, znaš. A, druga. Bez mnogo truda. Jebem! O, laganis. Da, on. Ovo je gopnik, idemo report, cheating, čao. Delokativan report, cheating, čao. I ovaj Sorenius, i on ide na report. I boosting mini. Da se ne muči mnogo, znaš. Da. Prejavi. On meni 70 kilova pravi. Glasam za sebe, opa. Ja moj glas podario. Pa ja sam dao ovom dečku jedan gaznu. Ja si dao i ti, ja. Te ono napisao i ovu report. Bože. Dobro. I šta je ovo je? On misli da sam ja mater. Zaletina. Možda i jesam, ali... Ali ne baš toliki. Sam baš toliki amater. Ujebote, 11 sati, druže. Vreme se spava. Dobro ujutro se radi. Boga mi se radi, ajde još ovu i to je to, brate. E, i ova nije loša mapa, e. Koja mapa? Ova Red Star. Ja ne vidim koja je mapa uopšte. Kako ne vidiš druže, jebote? Evo, ova je odvratna, bože, sačuvaj. To, velika mapa, jebote. Zato ti kažem. Canyon. Ja volim kad su veće mape, iskreno ti kažem. Iako, su normalni momci, ako normalno igramo, razumeš ono, bez čitova, bez... Pa dobro, svega to ima. Bude zanimljivo, da. Ajde tu, pa dajte jebela mater. Skoro svaki dan. Kaži mili si da si jaši tamo. Ma, boli ovo truč. Šta je, kome? Ajde u pitku, daj prekinim pa ponovo, ajde. Da, nima pravo. Kuća je novu, ajde. Češ ti, Marković? Da. Što to izađe, život? Ja? Da. Sam izašao, ti si ispod, druže. Tifon, ti si izašao. Nije tačno, sam izašao, sve vreme traži partiju i gledaj stream. A ne, izašao si od nas. A ja im... To su laži, ja to nisam uradio, to je... Neko me minira. Ja ne znam. Kao, nemoj da me miniraš. Jebe mu majku, piše Mare. Jule, pare. Ne, to nije tačno. To ne može biti istina, ne. Ajde, pušćaj to jebem ti. Ne može. Ja još ovu da odigram pa da ide spava. Ajde, idemo i mi ostali da spavamo.
Šta je kome? Dosta mi je, brate. Neće. Što hoćeš? Gluva. Gluva sam nekako, treba isto kako se dereš. Ćao. Daj joj slušalice. Kome? Milici. Ne može. Reći joj da sjaše, rekao ti Mara sjaše sa interneta. Evo ti pa je reći, pa sam briga. Na Milice. To će Mara sada. Molim. Jebemo sunce, stvarno. Pa šta je bilo? Pusti oca da igra igrice, pičku materinu. Ni ne diram telefon, gledam zadrugu. Ma nemoj, on kaže da si jaš na internetu. Ali nemoj preko telefona internet. Nemoj preko telefona gledati zadrugu, jao. A ne gledam da gledam na telefon je pored mene. Ne može ovo, ne može ovo. Ti jebem ti, što sam popravio internet. Eto vidiš, i onda sam kao krivo. Ajde izlazite obojica. Pustite vi njega što vam priča. Strašno. Evo vam Siniša pa igrajte. Dobro. Evo te. Tifon, šta je ovo sad? Izašao sam zato što smo upali u pola partije gdje se krljaju i ubijaju, ne može tako, druže. Evo ja sam prihvatio kod tebe. Prihvati pozivnicu, pozivnica je kratkotrajna. Pa šta je sad? Parti Joine, dalo. Joine partu. Evo ti sradnje. A? Da si izašao, izvini. Zato što smo upali u sred partije, neću u sred partije da ulazim. Hoću od nule da igram. Ja, ja si težak, brate, dragi. Da im, da li to, jel možda to nekako noise da se smanji, a? Izgleda će Dodik da izgubi na izborima, bok te jeb. Ko? Dodik. Ne seri. Razbi ga ova trivička, brate. Da li je normalna? Pa i to je i vreme da ga sklone u pizdu, mate, dosta je bio. 20 godina, 25, koliko. Pa poješće. Po. Ako pobedi, ne sme. Ej, krajnje vreme se menjuju neke stvari tamo, brate, vala. Neka. Pa sad trebamo da idemo u desnicu. Desnicu? Nemoj ti da... Nemoj, molim te. Dobro jutro. Dobro jutro, da. Molim. Upravo osjetio. Reci, brate. Move on the objective. Use all your senses. Dobro, jeste, valja je. Dobro, jeste, nemam bacio... Nisi, to će tek dubati to, sad nije potrebno. A? Onda si... Prdno, igramo se. Uvalno izgleda. Ko ti je? I mene, samo stiča. Taj na mostići je crko. Podok ja da igram. Construction. Opa, kad ćemo snimati nove epizode, da vidim. Molim. Idem da uzimam A. B. Ja bih da uzim na B. Svi idu na B. Baker is overrun. That's wrong, that's good. Losing objective able. Te fala. David. Jebo mate. Nisam očekio. Enemy controls it all. Take that ground. They're driving us back. Me mater bre. The lead's ours.
Glide bomb set and drop. Uzem mi kill. Losing objective Baker. Morao sam brate, bilo je ozbiljno. Gubio sam sve sad, pokušao sam ga. Tebi teo da sačuvam guzi. Odakle je ovi bio bre? Losing objective Charlie. Kako Charlie, alo, sljedeće. Sljedeće, druže, šta je ovo, bok te je? Ma ubiše, sada se bole, odavde, odavde. Dobre, dobre. Baker is overrun. Može ove ram da bude. Taj ste uzeo B. We hold Baker. Pa idi u pisku, mate. Idi gold, da peniš na drop, peniš na drop. Baker. Charlie is... Ne dajte im B, jebe vam sunce u pitu. A ne dajte im B, ljudi moji, ljudi moji, ne dajte im B, bre, jao. Kako da im ne dam B kad sam na A? Pa lepo, ne daj im B, idi na B i brani B, tako da im ne daš B, jebem, državu Siniša, joj bože. Samo misliš na one stvari, ja ne znam stvarno šta će dobro. Ja sjebem ti, ne da uzmu, a jao. Pa šta sad, hoćeš B, hoćeš A, pa ne ja sada. Mnogo ih ima, druže, svuda su, druže. Evo, čuo sam, a, maksima. Mešetarite, jao, gospode bože. Evo, boli ovoga kura, to je samo takav ovo. Da, što? Jepe. We got recon on off. Gdje je uvijek, jepo, da. Able is lost. Jepen ti, maksima. Sve tri su nam uzeli, eto, lepo. Evo, ova ubija, jepo. Hoćeš li uzeti poziciju, ljudi? Šta je vama bre, alo? Evo nas, kada dojice naboj jedan. Ja ne znam šta je s vama, brate, ovo. Najbolje ostavite im, nek nas pobede tako skroz i ne moramo ni jednu poziciju uzmemo i tako. Lepo. Ajde, uzimaj, pozdrav. Ne diraj više ništa, ništa ne diraj više, ja bote. Ma ne idu na C, neće moći, vraćam se ja. Ma idiot bre, jedan. Ej, od čega sam crko? Ne pušujte više, ostavite ih tu. Vratite se. Zajeba me ovaj koga ubi na C, jao, druže. Pazi B, Tuljo, tu je iza tebe, iza tebe, iza tebe, iza tebe, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je, tu je, evo ga. Ne, bam, ti da. Evo, bilo, evo. Osti iz kamioni. Ej, jao, ubilo me. Opet A uzim. Ima i još, opa, Jana. Slivo, ne menjajte A, nemojte, ostanite na C, lakše je zabraniti ljudi. Mili, ja se rodio na A. Vidim ja da si rodio na A. Dobar, kad ja nisam da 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 nis
total domination. Hold the line. Oh, we see now. Allies called a bombing run. Incoming. Recon flight mission deployed. Idu na B, idu na B, trojica. Trojica idu na B. Recon plane circling the battlefield. Dobro, ima ih još. Znao je gdje sam, opa! Kako je on znao gdje sam ja, a? Molim? Ne, gdje ću sad, ajde gdje zna! Čeka mi da dođe, ja ne idem nigde, evo ti ubio kill. Evo ti ubio kill, ubilo me. I tako, druže. E, jebem ti mater. Hali ima, hali imam. Ja li... kako sam volao to pesmu. Volim je i dan danas. Hali ima, hali ima. E, jebem. Iza leđa mu ubio, dobro. U kući si je ovoj našoj, da znate samo, tu je negdje. Na C? Pa da. Vidjela da je ovo iz Krko neko, kogoda je. Nije, ovo je naš ti obavio. Pa, nije gore nego je dobro. Ubio ga je, ubio ga je, ubio ga je. Losing objective Baker! Opa, opa! Jao, teo sam, da da, teo sam da ga ubijem ovim finishing move da napravim. Gotovo. Pičko! Bobi! I mene je ubilo, nabav. I mene, ali ne znam kako je uspjelo da me ubije. Ovdje meči... Ali ima, ali ima. Pravi. Pa i ja odvoj. Ja imam. Fana. Nije, tako te svakim. Ništa mi, nije isto od ruke. Ni meni. Daj, daj šta radi. Oho. Nije nikoga. Nikog nema. Sve mare. A da. O, neće da glasa. Da ćemo još jedno ili da idemo spavat? Pa ja sam za još jedno. Ajde, ajde još jedno. Ajde još jedno, ajde. Pa da, sve je to u redu. Halima, Halima. Ja sam neka Halima. Halima, Halima. Aha. De, nemoj da zevaš, Siniša. Ma moram, druže. Ja tebi ne zevam. Da, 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 a ti kad kreneš, ja gotov, jevo. Kakav je to način, druže? Aj, fali mi još jedan za prestiže. Eto, taman to. Da i ja pocrvenim ovako ko milije. Kad trebalo je reći, ostani. Pa stigao. Koja plače tamo jeboj država? Pa to farma tamo jebio.
glupost, brate. Ode, oće ti jebote, da. A čurke, braće, da. Dođe ti sve. Your host, looking for a match. Ahtara. E, nemoj da zevaš, Marković, još čuo? Nisam ja, štiva. Štiva je. Pa dobro, mogu i ja jednom. Ajde, jednom ti je oprošteno. Osta, odmah smo imokli oči. Hoćeš li danas, jebote, da. Šta ja treba da uradim da bi ovoga otključao? Sve ove tete i ove pilote. Bože ti sad. Ana, vidi ovu nikad nisam. Znao sam, čim je sulja došao, gotovo je. Stalo sve. Pa šta je? Meteorolozi najavili padavine tokom noći. Pa do. Znači ništa od oranje sutra, a? Puh, jebem li ga. Ima voćnjak, brate. Ima da se čupao višnje. Kaka voćnjak je. Ne jebi ga. Koliko Ferga ima sati? Ko? Ferguson. Moj. Ferga, da se. Juče je bio 150, malo za tu oko 150. Ne, Ferga, ove što vadiš sa njim višnje. Ma ne, Valtra to radi. A Valtrom krdeš, a? Ma ova, 170-ka je bio. Ne, mi ovaj više Fergusona i to. Najmanja je Valtra, ta 170 konja. Ima do duše, ima Kinez onaj mali neki. To samo služi za kosačicu. To je 30-40 konja isto je temno. Ne pitaj, Đole, sve znaš, brate. Šta da ti pričam, Boras? Šta je, koja je ovo mapa? Mala mapa. Jao, gospode. Jao. Move out and secure the objective. Plan ahead, plan to win. Securing Charlie. Huh? Oh, jeboti, mate. Evo i meni ubio, odmah double kill, vidi, ni 5 ni 6. Opa. Odmah, evo ga, opa. We have the lead. Keep it up. Opa. Osvetio sam te. Losing objective able. Ja kako mu bi ja video sam ga, ej. Oj, ide sa. Mnogo prišli na C, naš. Taking Charlie. Gdje su ovi ljudi? Šta je ovo? Ovo je neko rektovanje, a? Trebalo je reći. Druže, ovaj je. O, ubilo me. Securing able. Ne mogu više da igramo. Ne, kraj, a? Ja što, gotovo, gasiš se čovječ. A? Zasvijem se jebim. Već mi paži, to pušta je. Ubilo me opet na B. Znači ovdje, sada dojka, ubijam me opet u dalje.
losing objective able. Samo suljo, samo se zakampuj i kuliraj, ej. E, bem ti. Završimo ovo, idemo na spam, može? Ja te mi ti majku posle pičke. Losing objective able. Hvala Sifon, hvala. Hvala Sifončino. Daj, pezi, gledaj, opet sledi. Jo. Opet smo upali neke. Šta je ovo, jebat? Ej, losing objective Baker. Uuuu, opet ovi ITV. Daj, daj, da, evo, ovo je PK tu, odmah ide na report. Ajmo, cheating, ali istog momenta. Opet, ovo... Odmah, vidi, druže, neću da, da razmišljam o tome, odmah report. Znači, druže... Jedino da može biti jebem u mater, može biti unutra. Ide ovaj ovdje. Na prijavu. Tako, sad smo nam dobili. Fuj, ti mamu ubije. Srce sam uputao, nećemo. Druže, ovo šta to zna tebe? Ovdje, pomir se da on te jebo, šta si stao? Znači, gledaj ovo, šta su, znači. They have counter recon jamming us! Da, da, da. Znam, znam, znam. Nema veze, volim ja te cheater da ih prijavljujem, nikakav problem nije. To sve... Enemy running recon! Čini mi se, majko, skoro svaki dan. Capturing Baker! Enemy! Na B su svi, u suštini. Gledaj ovo! Ej! Enemy has bombers on the way! Gledaj ovo! Evo ga, mamu ti jebe! They're taking Charlie! Ovo, bez možeš mami svoju guzicu da nabiješ. Losing objective Charlie! Bezobrazno, majmonsku. Sada puku, ovo je definitivno. Watch your head, shell's falling! Losing objective Able! Bol, bol, fuck je. Pogrešan chat pišeš, Suljo, ha? Ha? Pogrešan chat pišeš. To je chat za... Na zeleno, ja mislim da je ovo... Naranđasto. A? Naranđasto. Kako naranđasto? Pa vidiš da je kad meni naranđasta boja, vidiš? Ja mislim da je ne... Uuu, joj, druže, auuu! Ne da je cheat, druže! Uuuu, cheaterčine, krv ti jebe, auuu! Pa vidi na... O, mare! Da sam ti ga razlekao, sa zlatom! Auuu, druže! Dobre. They have counter recon in the sky. Ja ga gledam, ide pistolje. Hostile recon in the sky. Evo ti, vidi koliko malo da dodirnemo za B. Uzimajte je, bravo, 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 sto puta, bravo. They're taking Charlie. Gdje ćemo mi alfu? Mordas, incoming! Ovo je meni sljedna stiže jebote. Koji kurac je ovo? We've taken all objectives. Hold those positions. Neka neka ti trčina govnava. Kad mi ti sve ti jebe što imaš. They're taking Charlie! Gdje je ovo? Evo ga. Ovo je nabijao. Opa! Ko mi dođe iza leđa? Charlie is gone!
Securing Able. A vidi ga ovaj na C što čuči sa shotgunom. Pa sad ću ti ja doći, druže, nemoj se brinuti. Eto, došao sam ti. Par promeniš ćošak, ono, kampuješ negde drugde. Da ti jebem, da ti jebem mamu u pičku. Hostile counter recon aloft. Enemy shells coming in hot. Fali nam dva igrača, brate. Hostile recon spotted. Dobro, njima jedan, nama dva, dobro, to nije loše. Losing objective Baker. Hostile bombers inbound. They're taking. Ma ja šta, druži. Koliko glupo primitivno, brate, da, ne znam. Vidim. Gledaj, šta to zna, desna, druži. Ja, druži. Na šta je moguće, da nije ovdje cheater, nego da je... Amer, znaš? Ameri se sad bude u 11, 40, 12. Govna kakvih nema. Znam, druže, ali on ima optiku 1000 kroz 1000, pole ga dupe, razumeš? Ajde, ti se mučimo, ajde, ja manje više, ali ti... Odmah prijava, odmah! Znači, on čeka kad ću ja da najde. They're taking Baker! Ne znam, mislim. Pička jedna. Hvala im. Da pogledaj malo. Još se gledaj ovo, aj jao. Prvu trojicu obarati prijaviti, to sve... Lepo stoji, lepo obarati. Znači prijaviti ovog... Repo. Ajde, za šljivu, za šljivu. Ali sam tim rune rup. Da. A vi 13 Saptureza je, 13 Saptureza... Ovo mi je za laku noć, shvatio sam. Pa ja... Da. Sve mi jasno. Ej, ja... Prišta, dječaci, šta da vam kažem? I od mene je dosta laku noć, idem i ja. I ja sam, isto. O, jebi. Kupilo se. Pa to, to. Jelo se dvi... Malo će sad paša pive. Narode sa streama, laku noć, vidimo se sutra. Pozdrav!